Alo. Kanka şey yaptım ben. Profil yaptım. Sınırsız para var. Ştalajer. Aa iyi. Ben de yaparım ya onu sonra. Maştalajer. Neden mi lag attın? Seles mi? Eyvallah bu arada beklediğiniz için. Evo pola igrice mi si skenula. Neden mi lag attın? Neden mi govorit? Şimdi Seyfettin'e bakayım. Više koliko je ova Ash Cancer, ise bože. Ne, zašto se nije promijenila? Jok. Ben katılmak istemiyorum. Ruc, hoš ti to sad ići igrat? Što? Taj kurac. Koji? Koji? Euro Truck Simulator. Ne. Zašto ne što ići igrat? Trash'e ban yedi lan. Yok, o da ne igram do sutra. Aaa! Dost ne dost, bravo. Kütlendiler ya, geldiler hemen. Kikicam. Niye kikiyorlar ki onlar? Dost ne dost. Ya admin orası çocuğu olduğu için. Başı igrat pas yete, igrat şu tamam. Kızım Mehmet. Düzgün admin yok bizde ya, yemin ediyorum sana bak. Niye mi blokala na drugom akauntu, znaš? Doğru. Kaçağın oldu. Ya napisao, zavrala z bloka. Kaçak da patladı. Kaçağın oldu. Ya sen napisao. Ama başmış. Ja mislim da se to zove ignor. Ja sam upravo dobio Lionu. Ja mislim da šte... Ben onun videolarından öğrendim bu oyunu. Kaçak boş yere banlıyor diye biliyorum da ben. Ti. Ko şte kan. Ama ona inanmıyordum. Selamun aleyküm, hayırlı yolculuklar, ne tarafı yolculuk? Aynen, platkazı atmış. Eyvallah, sağ olasın. Evet, like yodun Antunum stream'i. Aynen, biliyorsundur, yiyelim yanında. Like olsun, ne maysa žalim. Ya, ne zürihe gidiyor. Udga opet je stavio ovaj tamo, hoćete igra poslije te. Ajde, ovo isko pitan. Igraćemo, ne boj ti djete, drago. Sve. Kako sad buđi ovo? Jok. Ti ja sebe mutat ne reklamira se, jebem se. Kiki Games. Kim nam... Šta je ovo pet ljudi, bog te jebao u piču? To su ljudi došla i Mortal Man. Kaj bar ne psu dječko je juče skidao bozak koji skuka, razum. Je, evo me, tu sjedim za kompiterom, ne vjerovo. Skubljaraš bi. Ej, ospem. Neki tak kafekaj. To bi bilo fino kad bi ti prodao jednu vajne. Vidjaj malo guzo i kindred, pa ti si baš šeitan prad. Pa grr. Jupaj di, jupaj da, šeitana igramo svi sada. WTF. Pa ti se jebadeš. A ti se jebaj. Gubi. E malo. Krempu. Krempuh. Danas kad sam išao kod zubara je bilo na jednom plakatu Krempuh pisalo. Ozbiljno. Ozbiljno bruda. Frajer mi 8 ode kod zubara i ne ode ušli. Pa nisi niti. Zašto ti nisi joj, aj zašto? A bolestan, pa da. I streama. Svaki dan je frajer bolestan. A iće van danas, lol. Pa pitao me još od Šičvan. Pa znam i mene pitao. Sisim bilma. Kancer. Kanter! Gulevan Türkiye kısmak isteyen var mı dedi. Ne daj mi govoriti? E što smo mi tu, ajmo mi u ovaj, u zmaj... Mene pitaš ono, pa ne znam ko nas je nazvao kao. Pa to sam ja morao Kikić ja mislim. Bok! Šta, ja imam za sve, čuti bre majmune, ko je to? Jelde? A debila, on sad oštam. Treba im srpam sve ocijeći. E, sad bi trebalo sve biti ready. Ja mislim da se Kikiju povraća od ovih mijenjanja kalova. Dan geldim. Aaaa! Ljudina! Ja ću ispasti, bog te. Ispadni. Diš ispasti. Pitko babi živane. Viđaj kill, aj šeitan. Viđaj kill, vidj šeitana moje. Crveno. Petro. Non stop mi ljudi uzima, spatlo animovatizam.
autizam. Konje je da. Ja sada imam dovoljno levela da se izlevelam. Šta bi vas prčija. Kaleš. Pa i da ja imam dovoljno levela da se izlevelam. Šta bi vam radio. Piti. Aj šuti kiki. I da kerem. Baš ti kerem. Baš je retrempu. Opravdu si svoje ime ljudima. Hvala, hvala. Žere, jere, kistanski te mrzim. Jere došao. Pa došao je kod mene. Pa neće onda gleda glupi los. Škoda Ivan na Nikola nam. Pa je, ono, trak. Samo nije vidio da Anton srimo. Aj sad brzo ko... To je ovo šef ljudi. Šef. Ne, baš od tebe puno ljudima. Dobro. Jevo te patak, ja već sad imam više vilova nego sam počeo i kanal ima subscribera. Viđaj ovog šeitana i on igra ove... Marko Lester, ja nije neki su mi fotoli na Marko Lester. Evo kurice. Najo, ti se sviđa, ti se sviđa. Ne. Kaj, ja nije neki. Prvo uzimaš mi heroje. Drugo, ti si mali, jako mali šeitan. E, Saš izgubiti. Saš izgubiti šeitanu. Izgubi. E, hvala, viš kako ti mene... Evo ga, evo ga Jere kod mene. Gde si Jere, ljubim te u pakš, u lov. Reši. Ljudi, ja nisam kriv. Aj, šeitan, kontrol. Pa nisam ja ovdje. Hoćeš kiki, a, hoćeš? Da ti bombu bacim. Tri. Vidi ga kikja što se reklamira. Suda se reklamira. Aj šeitana malo jevoj. Še može ja da imamoš. Platim. Še subscribe. E sad ću ga mute. Pa rekao da platim frat. Pa ja sam mislio. E tako sad se više neću je veliki. Što zbjerujete vi uopće? Ja ispo. Gigi aha analog. Kad prije ljudina. Mogao bi ja izaći, ne da mi se gledat, idem content. E pa i ti ćeš ispast uskoro, aj sad pa ću. Pa da, gledaj mene. Gledaj mene, gledaj mene. Utf. I to na maks, na maks. Znaš kako? Ma na maks. E baš tako. Aj pa lezi na sebe, aj pa lezi na sebe. Ne smijem. E ja samo želim biti u top 4. Želim samo biti u top 4. E, nemoj ti biti u top 4 da te ne mora čekati. Ako budem u top 4 ulazim u gold, alo? Nije zajebanci. Dobro, try harderu. Baš sam, ništa s ti ne sekeraj. Ništa s ti ne sekeraj. Sekeraj se ništa. Ništa s ti ne sekeraj. Ništa se ti ne sekeraj. Dobar ti dječak, poleti za ovim plavim govnetom. Staš malo, ili biti po što sam pravo. Gar. Gleda infinity, a ljudine. Ništa ti ne sekeraj, ništa. Ma šta si ti dreš, šta je? Oj, šta nabijel da ljudi na novom Lucijanu, razumeš? Upalio sam čin. Evo ga. Dečko, ti si kao neki builder, a? Jospe, zašto nisi u školu, pitate? Johnny zvani 5. Ko mi pita? Niđa. Ma daj mu baci bombu. Oj, šeitana, ko se to dere? Baci bombu, oni bandu preko izvora. Eto, neće dobio si hejt. Dobro, se smiri. Slušaj ovako. Mali, ospi, je bolestan imao. Pa ne deri se ako te boli, jebote, Irun. Jospe. Pa de, jere, debilu. Šta je rekao? A ništa. Ko šta je rekao? Jospe, druga smena, frajl. Jospe? A. Slušaj ovako. Šta je? Ojebote, patak, čekaj. Znači, tebi umre npr bakuta, razumeš? I? Ne pratiš? Slušaj. I ti vidiš neku giriću nas provodi. Ti si ja. Re, slušaj majmune. Slušaj. Šta? On je zajebanča, samo bi naprijed. Dobro, ajde, slušam. I sad... Ti dođeš i ubiješ sestru, znaš ti to počinio? Pa zbog paštete. Da, i opet vidim nas provod. Koji si ti do... Kako ti to znaš? Zašto ti to znaš? Haaa, svi ja. Koji si ti šeitan, ja s tobom neću šeitan. Gledao sam luz bunje normalan, znaš.
Ja s vajmu reći da je malo njuta. Mislim da je moja sestra napada je dobila. Josipe! Šeitan kontra leda. Josipe! Josipe! Aaaa! Reci Antone da me unmuta. Ej, ej. Antone, unmutaj ga. Ne reću ga unmuta, dečko je štakor. Eto. Reci mu da se neće reklamirat. Rekao da se neće klamirat. Klamirat, kraj. Prvo, nije isplatio thumbnail. Drugo, sad mora isplatiti još reklam. A ljudi, no pa sam ja trebao u minus otiš zbog tebe. Uuu, trigaren, koji si ti šeitan mali. U top 3 sam, ajmo prvi bit! Šta, nema šanca. Kakav je ovaj prvi? Jesse, meho iz Kalajđića. Ovo neki jaki šeitan. Gasta, druga svjetla. Na njega će me kikat. Ite isto gasta, druga svjetla. Kikat ćete, hoćete onako jako poguđi, udrite u... Nemoj dat Red Devil Omara, ljudi no. Nemoj Omara, dobre. Nemoj Omara. Predzadnje. Kaj, nemoj Omara. I od njega ću ljudno izgubit već. Ode Tristana ljudima već. Ode. Nemoj Omara, nemoj. Nemoj Omara. Aaaa, redemšu! Ja sam odhvala da Kiki nije ni lajko moj stream. Niš ti ti moj. Nemoj me zbac, mom, nemoj. Dobre. Imaš 4 HP. Neće mene polja izbaci ljudno šta. Tebe sad ako neko pipne ti si najbolj. Ma kog da sad pipnem ljudno? Kog da uzmem? Ne znam. Ajde šuti nesrećo. De pogoj šako mali. Malo je samo ispucaj. Onako jako. E baš tako. Oj jeboga dževat. Šta ti? Više još nemam ni moda na njegovom streamu, kakav disrespect, ja ovo ne mogu vjerovat. E jel nemaš vjerova? What the fuck? Ti ok, izgubim, daj bar top 4 ljudna, znači, kikaj, nek neko kika ovog Poljaka, pa da budem četvrti, imam peti. Vidi ga, kakvi mali šeitan, šeitan. Kako si ovo nabijel da na Garenu... Iiiiiaaa! Jospe, znaš ko je šeitan? Ljudno, kod zadnje udar. Eno, pogine ljudino. Ja, ovo je bilda šena, ovog treba prce s rupom odsjeću. Mo da, ona što sad derala, to ništa, a? Ma ja, nek se ona dere. Ja udario Fallout F4 16 puta, razmiš? Budeš ti šutil dok se tvoja sestra dera. Ko je ovaj, Ante, pa pozdrav za tebe, Ante. Opet da uđem u gol. Ante, svi smo za te, bum bum bum, svi smo za te. Aj odivamo, mali. Aj odivamo, mali. Odivamo. Dođi ako smiješ. Neću dođi ti ako smiješ. Ja ne smijem, ali... Aj, ja igram da. E, ti možeš da dođi kod mene. Šta da ja igram sam te? Ne. Dođi igraj sa mnom. Dođi ti kod mene. Dođi kod? Dođi ti... A, evo me, sad će. Fajn meč. Šta, nećeš da dođem kod tebe. Zeri ča, zeri. A? Zeri. Jebo te, znaš ja Kiki popularniji od tebe. Šta je popularniji? Čao me gleda ljudno, pa ja sam tu najpopularniji. Ludi ča me gleda. Josipe. Aj, šeitan kontrole. Pota za našeg najboljeg, Begi, ovoga, Begi, Begi, kak se to zove? Čekaj. Kako je ta tva sestra naporna stara? Ona baš hoće ovu flašu u glavu, a? Hoću. Viđa jahte ljudno, pa rekla da ću i ovu, nemoj. Sad ja ću te pogin ti. Samo će proširit rupu na čelu. Deki, Isus. Svađa velikog Jespa i male Tine. Lol. Beg, nisam ga u 10-u prebacio, zaboravim. Šiša, ej, moram promijeniti toga Little Legenda. Oj, šeitan kontrola. Kiki pojeo sam namještaj. Kako si samo znao? Ko će to šapnu?
A ti? Aha, on. Jebe li ga da ga jebe. Držim, e, Ivek ti je online. Pa invite-o sam ga, neće uć. Pa možda nećete... Pa možda vas ne voli. Ne valite. Šalim se, ja sam ga invite-o dok sam bio u običnom. Anton, kancer. Anton, jel ti imaš rupu na čemu? Šta je konju, jesam te invite-o prije 3,5 sekunde. Niti meni konju. Konju. Ja sam ti čao upisao školu, nemoš vjerovat. Nije bilo 2 sekunde. Konju jedan. Šta je ovo? Serbian Empire Pro. Čekaj, čekaj. Saša Mati. Ti si Saša Mati. Zato što je na thumbnail. Je, je. Taj sam. Ovo malte niče zdrenjati. A, to je zato što sam ja slijepac main, a.k.a. Lee Sin main. Ozbiljno ti kažem. Tehnička škola Zagreb. TŠZ. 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 Ko je? Amako! Aj ljudi, no, osjetio sam ga do ovdje. To je ovaj anime fan. Osjetio sam ga do ovdje. Au. Što? Au, rekao sam ti jebote. Zašto si mi to rekao? Jer te nije nervira. Da mi promijeni ime na ovom serveru, nervira me. Ču te vratim na fabričke postavke. Aj nemoj da te vratim na vest. No šta? LOL. Aj nemoj da te vratim u pelene. Aj zove ono klinca koji igra na vestu. A ne igramo više s njim, ne znamo ni ko je frajer. Šta snap? Šta snapao na njega? Ja, on mene mora naučiti igrat. Ne radi ti link za Discord, e sad će dobiti. Ona plaćuje treninge. U, bok te prdno. Naravno, ninja da igram na volanu, šta s tim isto. Control. Čekaj. Upalio bi web kameru, ali ne ja. Ljudno, ko ispijem ove upitnike? Miran, budi miran, šeitan. Ovaj čaj ostao... A ja sam se sam prebacio, šta je Anto? Bravo, šeitan. Ljudi, ovaj čaj ostao glup, koliko je bio glup ostao. Za Discord ulepi se. Frajer me pita, ide sutra neko u školu. Keralj. Aj bog, dečki, dugo sam pričao. Vidimo se. Aj. E, moje dijete. Pojma ti o životu nemaš. Server, ne Empire, neki kao šeitan prošao. On kad kaže, on ne laže. Šeitan prošao. Ja sad kak se parkirao. Ubaciš ga, begi. Ja sam šeitan, prolazim kroz ljude. Šeitan. Aj, evo ti popišo bubreni kamere. Antone, ti ispišo krv danas u školi. A ja od mene ne čuje. Dobro, ne možeš. Ništa, ide nastaviti igrat. Evo, kog ćemo... Moj sen! Šta bi? Moj sen! Jebote, sen po pićiću da ti... Hasagi! Haša, hašo, mo! Ne, šta ne? Ja čekaj, šta si ti napisao, mora da... Samo da im pošalj nešto. Ja ne mogu čitati jedno i drugo, tako da pišite na stream, pa. Sjećam se kad si snimao Minecraft. Kralj, ko je snimao Minecraft? Oj, ljudno, čekaj da sjetim. Dobro pamćenje imaš, ljudno. Čekaj da sjetim kada je to bilo. Prije pol sata. Šta ti je? Šta ovaj Kiki izvalio? Ma ti si izvalio. Šta, prije pol sata? No. Šta fali, snimao sam. Daj, unmute ovo Kikija. Izbacujem novu epizodu, Minecraft preživljavaj. LOL gubljenje. Lik je glup, lik je van vremensk. Ma, iš šeitani, iš. Jes Kiki, jebim te po pički. Ovo je po pičići. Ma budi ga, špicem u pičku. Glav. Kako drži? Hoći ga, Nazdravlje. Nazdravlje. Aha, nazdrav. Previše. Čega? Oža hašom, ooo, bacio sam ga. Nema ga više. Kiki Burek ispred tebe. Nema ga više. Kad prije ljudina. Jej ga. Dečko ga. Šta se mora, nije teško. Kaj u deskripciji nema pravila, ma to je za chat pravila, ne za mene pravila.
Lol, ne znam čitat. Kao nema pravila. Ja sam slobodan čovjek, slobodan državi. Ko opsoj na streamu, dobije pozdrav. Pozdrav svima, ja sam Meho. Meho. Ma. Meho. Jos pa ti možda, a taj Meho, pa znam ja tebe. Čekaj, kak sam tvoj komšija, Kiki? Moj komšija, Ibrahim? Da. Ej, Ibrahim. Ja imam Jusufa. Ja imam Jusufa za komšiju. Ja imam Ibrahima. Ništa, ja sam parodio kad se zove Jusufa. Jusuf. Aj, odo, Jusuf. Bio. Koji? Pretrga se ljudina. Ali se uživa, jel on? Vidimo se sutra. Čovjek koja što nije ni bio. Pa to ti kom je bio. Ja sam već zaboravio da je on bio. Pa kako znaš da je bio? A? Kako znaš da si zaboravio ako si zaboravio? Pa ko je bio? Šta pričaš? Pa sjetio se. Na drogi raz. Jede drogu. Jedeš ali ti drogu. Ne. Tamo kekse. Samo cece. Ne dam ti ništa. Umri. O jes. A što je staki? Taki, umri. Taki rumba. Lumba. Lumba. Igram protiv ovog stuce. Ima stuce krta. Igram Fortnite. Jebač do jebača. Se jebač do jebača. Caka, laka, maka. Blaženka, divljak. Ja mislio divljak, žena. Ne divlja, možda. A možda i jaka ko div, pa kao divljak. Zašto se pravšemo sa ovo, nismo čuli. Moja sestra je pobrala. Ili ona stvarno čuje? Jela je neke... Reci tvoj mami da je jela drogu, ja sam je vidio kako meze je drogu prije škole. Jela je lude kupine ljudi nam. Nije jela je drogu. Pila je čaja droge. Nije nego je jela kekse s čokoladom. Reci tvoj mami da sam je ja vidio prije škole, ona je jela drogu. Ja kako se mota. Nisi mogao vidjeti prije škole jer smo mi s njom išli. Šuti baš, ja sam nju vidio. Ma kroz crveno ja vozim, ne zelancije. Ide na crveno, stajem na zeleno. Kako samo ne znaš? Kralj, padeži, nula voda. Koliko sam umro? Novi Janko. Ja ću da izginem. Ja sam još biti tužan ako izgubiš jagu. Može, dogovoreno. Kako se dječalo, kad bi te neki autistični dečko kao ja. E, čuj ovo, ja nju živciram, ona se mendere ovdje. Jebi ga, ti skriv. To ti je žensko, jes puta mi nikad nećemo, razumijem. Pa nek' šta smisli? A šta haš moj? Ja majke mislio da tebi smrde noge. No nije, okupao sam se. Ja ne mislim, ja znam. Ne, okupao sam se, išao sam se šiša. Pa... Jebo li... Proti koga ja igram? Mama, daj ju ušutkaj neko. Reci, zvači ti srke, daći ti kurce. Daj, izolir traku, ja. Daj, izolir traku, kaj je ljudi. Oj, šeitan. Pa dolazi srki danas, Josip. Ne znam, vjerovatno. Pitaju. Čim se ovo dešava. Čim se ova dere, tako veselo. Dečko ko štemel te razumije. Rekao da će mu to vjerojatno ostati. Što kome to tamo ostati? To ti je moj tik, moj novi tik. Vidiš da štekam, već sam, automatski. Automatska štemel, to štemam 20 maraka sad treba. Kao treba poštemat, štalu, kuću, sam zovite. Sam. Ok, treba naplaću ja dva put, nije problem. A posao će drat pola. Pa to ti je matematika. To je biznis. To ti je biznis. Moj biznis. Kaj se novi izmislio, ja. Čekaj ti. Gasi duga, proći kroz tebe. Gasi duga, proći kroz tebe.
Čekaj, će on možda proći kroz njega? Može. Može, hašmo. Jadi pušio se što? E, nije. Snacikena. Šizina. Izina. Činkulankula. Aj, gdje si ospe drugaru? Aj, šeitanu. Aj, čekaj da uvekam šta. A šta je šeitanu? Šta je vraže? Malo mi je kamion u kurcu, alaj. Čekaj, alaj. Uga, dževad. A, dževade. Aj na letna žena, aj na letna žena, šta je? Dečko počeo štancat, k'o da mu je zadnje, razumeš? Opet ovaj! Koji? Koji? A otaj! Ovdje opet Poljak! Jebim ga u Čundrajs. Ja, takve kao što si ti! Trpam u Čundrajs! Kako mi ovaj Kike žićira sa inderanjem, e? Ne deranje. Ovo te ne živcira! To me još više živcira. I bolje ti. Aj pitaj, jel dolazi srki pa je tako napaljena i onda je zatvorio u jebenu. Zatvorio jebeni WC pa razbi vrata. Razbi vrata. Kad je to proč kroz tebe. Proč kroz. Treba nam pregleda još. Šta ćeš ti sirotnja, nema pregleda ljudi. Imam više komentara od tebe. Bud to nemaš. Oćemo šta li imam? Okay. Pogodio, topam, šakom ili topam pogodio. Topam? Ma pogodio, samo ili pogodio. Gde pitaju ili ti dolazi srki danas? Nemaš ti više komentara od mene, majmune runda. Dobro, izvin, molim te. Kriva procjena. Kriva procjena. Kaj dečko ima više komentara od tebe, joj. Antonu se, šta ti sam? E, moja curice, pojma ti o komentarima nemaš. Koja curica? Pa zašto me skin jebe? A Josipe, zašto nećeš pitati svoju sestru da dolazi joj srki danas? O jebote, šta tebe briga, ja mu, šta si ti ljubavan šta njoj da ovaj brzi? Ja si zaljubio u njega. Da. Kiki gej. Ja, aj, dobio sam cijeli Phantom Dancer. A šta ti trubiš, šta je? Cijeli Phantom Dancer sam dobio. Cijeli Phantom Dancer sam dobio, jebote. Evo, don, dobio sam cijeli Phantom Dancer. Košica puna. Razumio smo prvi 6 puta ljudima. Jo, te dobio sam full Phantom Dance. I to full? Antone. Šta si dobio? Nisam. To nisi dobio full Phantom Dance. Jesam. Nisam. Ako je Hraknar više. A ljudino, ljudi, treba pomoć. Ne mogu uspjeti. A jebote, šeitan. Ne moš uspjeti u životu, jej. Šta se ne može, nije teško. Pa hvala Bogu. Šta je rekao? Šta se ne može, nije teško. Ko je tebi rekao da su droge zdrave? Bake tam neke čokolacije unutra droga zapravo. Zbog toga ona voli one čokolade. Ja mislim da sama sebi da ušim. Aj, šeitan kontrol. Šeitan. Reci. Ja imam četiri rage-a. Rage, kvita? Rangera, rage. Imam rage. Kako me živcira, Jospe? Ti sam napadam. Ditramić. Ravno. Pa ne znam. Evo ne znam, boga. Igram protiv ovog... Mama, ajde baci bomb. Protiv ovog četvrtog igram, jel ko je to? Četvrti je. Četvrti, s prve. Mati, ba, baci bomb. Čaj, četvrti je. Al šesti. E, peti. Ma, izbacio si. Ja pobjedio ovog Poljaka, glupavo. Gubi se!
Ja pobijao give fuck. Ha, frajeru Manči u školi gleda live. Manči pička. Kaj frajer, šta to igraš, kaže aj bog došla profile, mao. Manči kaj je već gej. Manči lud. Jel ti se držiš na drugom montu? Mama! Da. Jo, bija si chat. Kako to, kako to, kako to? Ja to ne znam napraviti. Sad ću tjakat pametno. Oj, ljudno, ovaj već ima level 3 kozica. Ja isto. Gospet i sinjske. Oda laha. Lako, lako, lako. Ej, gospet, sad slagoj državu i narod. Nisam. Gospet i Tipilić, aj pobjedio sam ga. Jel jebi? Završio sam u među oči. Dečki, naš dip mogu da nas otić. Ne, neće me. Cuj, evo ga, neće me umek. Kakav ti ospaj narkoman? Jesam i. Koji si hostel power? Vidiš, mogli bi umek, nisam umek, to bi bio dobra ti ideja, ospaj. A ne, ne, moja ideja je da ne idemo. Ako nisi dobro čuo. A jebi ga, ja nisam dobro čuo, tako da Periuši. mogli bi. Mogli bi. Jesper, tako ja slučajno da ba samaham na tebe i onda ja tebe pobjedim i onda ti bude žago tužan. Znači, to je nemoguća misija, ovo da dođeš na mene je moguće. Ali da me pobjediš. Teško. To je već nemoguće, to onda već slažeš. Ja ću tebi dokazati suprotno. Tudum. Dokazi mi. Pačong. Tudum. Se pomustafio. Na dva put. Tudum. Tudum. Da upalimo sad četvrt, da nije mi je kraj prikolic, ne vidim ništa po mraku. Meho Kalajđić iz Kalajne. Nije iz Pule, majmuna. E, ako od zadnjeg izgubim reporta, Mantu. Pa što mene? Pa što mene? Ču kike. Meho Kalajđin izgubio se. Iskalajne. Iskalajne. E, ako dobijem neki AP item, da ostavim na Atroxa ili na... Meni je onako sve jedno. Šut, Tino. Neću šut. E, sad ću ti bombu baciti. Pitaj koliko je ona debel, em? Reći ti, jesam. Mama, šta kaj njoj bombu bacim? Malo sine, malo, treba dvije. Dvije? Može. Vodogovoreno. Evo ga x red, tri. Gdje si druga? Jao, šeitan s tim šenom, treba noge iskasati. Karal te u šupak da volite iskasati. Ne, ona će mama, ak ti odeš negdje s njom, ona će se počet derat tamo. Nek ide, šuti! Neka, boli to ovo, nisi s njom, neće tebe obrugati. Meo Kalajđić. Mama, ako se ona počne derat u areni, ti sam odmakni od nje i reći mrš. I reći da. Ko je ovo dijete? Kaka je ovo šeitan? Zove te pomoć. To sam ja gdje reći. Kaka je ovo šeitan? Ko se to smije? Ko se to smije? To je moja sestra, kralje. O, bog te šeitan. Jospo, ja bi se nije odrekao preko novina. Pa i ja bi radio. To je baš preko novine. Pa da svi znaju da sam se odrekao. Aha. Koda kod goli kuraj sa s ti nije odrekao. Okej. Okay. I ona nije ništa bolja, reći joj to. Ehehe. To si joj izrijeđa. Neka treba to vrijeđa. Pa treba, nisam ja rekao da ne treba. Tako Jospe. Budi uz nas, prijatelju. Pa jesam. To. Jesi ti moj prijatelj. Neću biti tu šeitanem. Vidimo, imali laki motor da se upgradeuje. Aha, viđaj ga, 23.520 kuna. Ja ne znam šta buildam, ali buildam nešto. E, meni će još malo Atrox level 3, šta imaš za reći na to? Da, i njemu će još malo. Vidimo, kad će razina 16? Vidi ovo, vidi Ante, vi prati kad igram, ovaj lik ima autizam.
Ko? Aj pogled. Aha. Ko je manj nešto sumnio? Zašto on ima autizam? Aaaa, na razine 18. Au, Fidar Jane. Ja pobjedim. Mi ćemo na razine 18 igrat, pa ćemo onda kupit V8! Ljudi, ako ja kupim V8. Sišat ću vam dlake na modima, sišat ću vam dlake na leđima. Neš ima dlake na glavi. A na očima? Ma, ni tamo. Oko trbuha? E, fali mi malo iza level 3 žena. Sad nema. Zoom hotel. Ja, što baš mene. Ja ću igrat protiv ovog zadnjeg. Ko je Livo iz ove osmice BR? Timoti, Skobi i Kabo 5. Dva prijatelja, dobra stara. I s parama i s novcima. I bez keša. E! Bez kartice. Samo Antoni, ja imamo karticu. Kralja ne koristim, Antoni ne koristim, Antoni ide god, Antoni sredo, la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 l
puni. No što, ima 16 kontrola. Joj, eto, da nisam sad dao one pare guhu, ja sam sebi mogao ostaviti to na karticu, prebaciti. A zašto si mu dao? Zašto moj druga? Zato što ga vo... Sada ga je slago, znači niko u životu više nije toliko slago koliko ja. Znači ja mislim da on to od tebe ne misli. Ko? Pa guh. Gdje će vam mi? Kad mu donira 1.000 eura, naćeš mu biti drugi. Namaće se, oće se naći sa mnom. Na, dotad si mu niko i ništa. Nama, nemoj da sad moram vat karticu da doniram, to je kao 6.000 eura. Da provuče na kredit. Ujedno Tarzan mi je kuć. Provuče mu 6.000 eura na rate. Ma kaki na rate, to će iskeširat, begi. Oš, ako... oš. Da ima koliko ima tu. Jedno 12, evo tebi 12 druga. Ima 12, vratila se to. Svi joj, čim papriješ kamion, vrati se brzine. Anton, imam 11, win streak. Ma bravo, doktor, ja sam jučer imao daj. Koč. Nemoj, šeitanu na kill dira. Neće! Drži. Motaj. Ne, ovaj će šeitan. A ti i ja smo zadnji. Ne, ja sam zadnji, ti si predzadnji. Ovo, ispa nas pustaju, a nije tebe malo kraj. Ne, mene, zašto je jedan ispa? Nemoj to raditi, a nemoj to. Ostavit ti dođi tamo, izađi ti dlake na jajima. Izađi ti dlake na jajima. Mislio sad će mi uzeti štena, ček. O, ne, pa ja sam ti trebao... Zasmo. Deseta. Oj, dečko je pojao 6 litara droge. On! Pojao! Kiki se najao malo. E, fali mi jedan atrak za level 3 atraksa i Jospe. Jedan šen... Ja dobio šena, bam! Jospe, ja sam pojao 6 litara droge. Koji si ti govno, e, ubi se. Vidi me. Umri. Sam dajem kod tebe, fali. Varus. Dobro. Umri, cigo. O, ja igram proti debeli. Isparati to prize! Pogini, Shen, to mali, kako me slušta. Ginem, da ti skinem haljinu što šuštim. Ljubim mu patike one njegove ružne. Zašto ja imam pederski glas? Vidi, izgubit će. Oj, šeitan. Jeli, Jospe? A? Što ti pričaš? Pa jesi rekao ono kad imaš dva pederska glasa. Nema mi šala što se drogira. Ja sam rekao ono kad imaš 2-5. Je li te zabao jer je meni malo, opasno? Malo je pucno. Puc. Pa neko je rekao, ala. Zabalo u glavi. Nama zabalo u glavi, a ti si puc. A ti puc nio. Hehehe. Aj sad ponovi fino što si rekao. Da. Ne moraš. Pohvala Bogu. Nemoj me, da sam matrao. Da prodam Shena. Eno ga, da. I sad kak da čovjek bude pošten? Nemoš, moraš krasiti. Oj, ovaj me dečko razdemalirao, šta je ovaj šeitan malo? Jel ti trpao u čundrajz? Aaaa. Na oko malo. Ono njegov izbog očne jabučice. Ovaj, hoću reći kuka. Begi nešt. Gas duga, gas sve. Kaj gasi duga, gas sve.
Gaz doga. To. To. Eternity begins. Što je onaj pederčić men morao uzeti moju kaj, ali? Kakvim ja debilom idem u razred, ne daj boš nikome. Še kako moj komšaj brak mi trubi, ha ha ljudno. Iđaj rally vožnja, iđaj. Hop. Hop. On on pa duga. Duga upal. Full tipku, hop hop hop. Hop hop hop. I tebe sam. Dobro je, začepi. Evo jesam, boga. Evo ne znam, boga mi. Jaba. Drugi ti prilaz. Blica, kur. Šako se ovako oblica, brbrbrbrbrbrbrž. Just malo ili bdola. Vode izbog kola, hoho, krat, krat. Zavis ko pita. Ovo je me pobjedio, pa ja ovo ne mogu Ovo je čast doptao ti sam od mene. Nije to ja tebe izbejto. Da ti pobjedio. Udari. Zapravo nemam autizma. Zašto ti sada pljuješ? Jer sam hraknu. Bilo mi je. Jer sam hraknu. No da, sad moram tu raknit. Nema još onog itema u igrici što ti da full crit. Ja raknu onako črbek da se malo oladim. Dečko dehidrira, razumeš? Pivo ne, dehidrira. Kraj. Evo Instar sad izbacio na kanalu onaj video od tom retardiran. Viđaj ovog šeitana, jaaa. Ode, sad ću izgubiti. Koji ti jespe šeitan? Zašto si mene sad pobjedio? Ajde. Možemo se. Ja onako najviše ozbiljno neću igrat, evo. Po ne snima jer ću biti u top 4 pa ću ući gol uđa. I čao! Opet Evelin, ljudno još malo level 3 Evelin. Bro, doktore. Meho iz Kaladita, blablabla. Meho iz Kaladita. A kako? Meho iz Kaladita. Promesto, je to tvoj phantom buff uništio cijelog mog ovog Atroxa. Sajim. A postaje, znači, to je toliko OP, ono, koliko god da ti lik ima HP, a postavit će mu na stol. I onda mu kažem, meho iz Kaladita. No, se kiki drogiraš, opos. To sam skonto ljudima. Znaš koji je problem? Nisam pojel McChicken, meni ima 2 tjedna. McChicken meni. Antona, hoćemo mi to nas ispraviti? Ne znam, meni su baš nešto... Ne ide do McDonald'sa, a.k.a. debelog krme... A.k.a. Da. A de. Meni se ne ide niče mi se. A ti znam da ti si dobar drugar. Ali Anton, znači ti je najbolji drugar. Ne, dečko je... On i tvoja sestra su jeli neki opasni drugar. Ja vam kažem, nisam ništa jeo. Nisam jeo McDonald's 2 tjedna. Ni. A to je problem, aaa. Pa to je real problem, brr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 
jebote. Ka to će ispraviti, a Mac dodam se, ne može ispraviti. Ne može stati.
Vidio ja uvijek imam Phantom buff. A dobro, skinio mi je drevenu HP, on i nema put, tak da nije povijek. Ova je meni, mojoj Vayne skinio HP. Kakav šeitan. Evo mene, Bek stižem, stižem u Luksemburg. Ja igram protiv push. Da. Ne, šeitan kontrol, pobjedio sam ga. Ne, dobro je. Jesi nisi tjena. Čelengara, jao. A kako kršimo zakon na nju bivšu Jugoslaviju? Aj rekao. Kršimo zakon. Bivšu Jugoslaviju. Da, ovaj dečko je pukao jedan. Kršimo zakon na bivšu Jugoslaviju. Jedino me suce ovaj pobjedi, ovaj što drugi. Suce? Suce? Kuće. Ište, pogleda četvoricu level 3 pancer. To je mali trobi, oh, jaj Luksemburg. Ja sam njega na početku zabio. Još ja pa ja sam ga isto na početku izbio. De Šena sjebi. Sjebi jebote, Kamil te jebala. Što Šena? Mija Kalifa. Zato da ti ga mogu ubiti što brže i bolnije. Ma nema veze, oni su oba dvojica. Kako se, kako se šaltaju brzine. Koji stiše ako me izbaciš? Neću ti ovo prosti. Karač se dostra. Neću ti ovo prosti. Neću ti ovo prosti. Evo ne znam boga. Oprošteno ti je što mi neš oprosti. Neću ti oprosti. Neću. Ja se zbunjam. Gdje je mala? Viđaj male. Viđaj male na live. Viđaj male. Viđaj male. Koje? Viđaj minića. Viđaj. Ljudina. Ljudi, miđaj sisa. Skinam mi se euro. Ljudi, no. Pogledaj, ospe, pogledaj. Ne mogu da vam vreme, nazad tu. Dobra mala, dobra mala. Da ti je rekao da te ne voli. Pa ko je rekao da ja njega volim? Jel ga voliš? Pa ko je to rekao? Pa jel ga voliš? Pa ko me to pitao? Ko me to pitao? Ja pitam tebe, ali ti voliš jespa. Pa ko ne volim, ja manjam na šta zaš bija njega, ja njega volim. Jespe, ko si ti? Jesam. Rej. Ko si ti? Nemoj. Kvariš mi. Sadam da rovim. Šta da ti kvari? Snove, lovo. Ne smijem započinati tekst pjesme, jer ćemo... Pametna odluka, Jespe, pametna odluka. Satan control. Ma men bitno, ja sam ja sad ušao u gold. Kosti, ja sam goću, i jesam. I drogira se, 3+6 puta. Jel ste onaj stari gold? I stari? Nije vidiš da ne pušaj boga. Ne, nije stari, aaa. WTF, kakav su to pitanje. Jebem te do pitanja. Do pitanja, to sam ja gdje reda, aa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 
Sad samo igrali na LOL. Izbacio sam, Ma ćao. Jesi izbacio Antona? Ma ne mi zjen, njega sam davno izbacio. Šta davno prije tri runde, hehehe, rundavčar, rundavčar. Easy. Mako šte kuka! Vidi šetana. Samo reci kad. Odma! Je live, ljudna. Ovi spectator me. Pa da. Ja to što si umro. Šta? On mene spectator sam. Bojano, zovete mama. Reci. Antone, šta reći na ovog lika? Kako posao kupurati? Kome? Mama! Misliš? Ne znam, on će me van papa drevena, vjer. Jesi pogledao kona Mixa, jel? Ne šetan, ne šetan. Ne, bro, šta je to? Šta je? Jesi pogledao? Neki kona Mixa. Ljudno, ne znam ni parkirat. Sam ti rekao da ću izgubit, ovo je kancer, ljudi. Neš, dobija. Ubićaj Shen sve. Samo da... Dok ja smotam ovaj G29, frajer, otpadne mi ruka, vapo. Hahahaha! Shen ubi. Ja sam rekao. Doskočio! Begi uplivo. Uplivaj u to jato, urcina. Delfin. Jesam. Ja ga, iz prve. Kralj iz prve. On tebi ako vampampa Shena, ti si malo najbolan. Čuvam papa Čena, pa to treba biti stvarno upi. Pa šta je Phantom Bar? Onda traži lun boga. Pa frajeru... A nema Phantom Bar. Nema on Phantom Bar. Šta rade Vojdi, čekaj. Bizi kad tako can spell us from... On! Deals true damage, lol. Da. Dobro si čujo.
Vi kako je stavio Kazaksa da mi skoči na drevena? Kakav stupanj ti. Ja mislim da ti pobjedio. Sam s ti nadam. Crkni nadajući se, blablabla. Bam, Atrox najat. Idemo u Belgiju. Idemo u Brusels. Jesi onaj ti Borton nam kaže, ne sad se zove Immortal Band. Daj sam. Netko mijenje imena ko ta rektor. Zvar me se sjeća. Ko cure. Pa to ne mijenja. A šuti, baš je bio dobar fazon, jel tako jos? Baš je bio dobar fazon, ne volim laži. Ouuu, rešio te bata na kec. Šta, on je sam sebe riješ? Dosam. A ovo level 3 Kamil, buđi mame. Kafa Kamilca? Aaaa, od kruha. Šta? Onda ti nisi taj... Znaš da hašamo! Nisam ja rekao, ja novi. Čekaj, ovo je kod, to mi je poznato ime, čekaj. Mene mama malo... Malo rodi pa ga malo vradi. Pa ga malo vrati unutra pa ga opet rodi tako malo. Malo rodio sam. Jesam. Malo se, mami dosadno pa ga malo nabije ga u pičku i onda ga vrati. Kako si balestan odvrat. O stari, šta je ovo? Treba si stavit sorcerer papute. A gdje je stari? Stari, di si? Ne znam gdje je stari. Mi misli da je gluh. Voli imam autizam. Ne, ovaj... Kik je popro opas. A nije to, nego nisam jeo. Čekam tebe. Da mi se smiluješ. Da se ne žičiraš na rolu pa ideš van sa mnom. Conan Exil, sam isto poznam, to mora da je anime. Antone, mogu ja te platit ovo što si mi izreklamirio, ovo što za ustaški znak u Meku. Možeš. Ali moraš iš sa mnom. Pa, samo reći kad. Možeš. Kako je kuništava ovaj Atrox, sve pa to nisam... Ne, ti imaš sreće. Oh, Fider Genja. Izgledio si ga, ko si doktor, ej, ko si doktor? Vidio. Idemo ovdje. Bavit ću zelen balasti. Balijant. Alo, Antune! Pa ne smiješ ti govorit. Ti si dobar. Da, nije anime, to je survival igrić. WTF. Au, dečko ti izvrijeđe, ja ovo jospe ne trpio, iskr. Da, nije anime, to je survival igrić. Pa dobro, sad sam išao gledat šta je. Evo ovaj ti je na kao... Ovdje pitam da ću igrat. Čekaj, ti me možeš reći zašto je on te napisao jel si pogledao Conan Exiles ako je to igrica? E, to je već pitanje. To je već ne sadaća višeg stupna. E, blokala mi na tom. Na kojem? Kuvac. Mene nije. Niko vas ne volim. Kako ne volim? Aj blokaj ti nju. Jel smijem? Moraš. Minimum. Ajde ti stavi, pogledaj trailer. A trailer? Trailer ište nisam pa gledao. La. Mogu smijen. Ne smiješ. Ja sam gol. Frajer, tek je 5 sati će mračine vani. Vidi ga TFT, kaj si ti pička. Kaj si ti pička. No, ja sam ne pište gol 4. Baš je mrakača. No dobro, nije još mrakača, ali... Ovo što ti pošalje, ma ne treba, opušteno. Ali ono, ima ruke, može sam naći trailer. Napišem samo... Exil? Eto. E, jesam. Aj sad mi daj da igram ja sad da vam tata pokaže kako... Kada mi neko... Ne, on je pobro opaznu vrstu, ali ti znaš, ali sad sam Katarina OTP. A mogu li banat Katarinu? Sorcerer papuče. A4, autoput A4. Ja ne znam šta je meni tu kod Sorcerer papuča, toliko zmiješno. Versace. Šta? Ba, pjevam nešto. Antone, ćemo igra ranked-a? Ne može.
Nemoj ga... Ajde, trebam još, u promovu sam za gold, ljudi. Ja idemo u 7, znači, i onda se nalazimo svi oko 8. Može SP. U 7? Ej, pa neću streamati još samo 2 sata. A napuši mi se tvoja kara. Moraš... Što? Što je rekao? Jedna igra ćemo rankeda. Hoćeš igrati kad je što drugo se ova... Oću... Neće. Čim dobijem ovaj novi moj komp, ovaj to već pričam 6 godina, ovaj igračama. To pričam kad se rodio. Kako smiješan buk, ne. Kako si smiješan, ovo. Kako sam glup. Ovo je smiješan. To dobro da ćeš konto. Ne. Šec. Rasistička gamat, balija, neska, balija. Ej, no! Tu nacionalizam, regionalizam... Ti si mi se javio, tišina. Isto kako ljudi na trubu ima, čovječ. Ček, upali trubu, prosvjeraj mi mozak. Majke mi, nije zajebancija. Majke mi tvoje. E, kako će se sad ubiti ljedina u Meku, ovo Kiki se plače, razumiješ? Ko je rekao da ja se plače? Pa, ti si rekao... 50 kuna. Kad je rekao? Aj sad. U vrijednosti od 50 kuna. Pa 40. A da, kupio skocu, kupio. I pa jesi, ono jedno to ti je već 7 kuna, znači to ti je, znači, negdje, 15 kuna. Lefte. Ma šta je to lefte? Mislim da se mora 5 kupovat. Ajmo rakeda. Znači to ti je 15 kuna, znači 50 minus 5. Ma, dobro je to. Jesam. Ali nema igra kartu da nafiniš. Znači 35 kuna, to ti jedan mek ovaj... Kak si ti došao na 35 kuna, bol te ne... Pa lijepo, 50 minus 15. Koliko je rekao kuna? 15. Pa jel, kola 7. Ne. Dobro, i... Jel ono što smo jeli one čokolace? Koliko je to? Sedam? Ne. To je dobro, pa... Šta? Pa nisam ja rekao da to kupiš. Pa joj sam ja kupio. Pa jesi, ali te... Pa jesam ti ja rekao da ti jedeš. Pitate li ko će ikad kupovati igrice? Nećem. Oćeš ikad kupovati, pa ne znam... A ne, zbegi da ja vozim, ko je ovo struja? Begi, ja kupio Volan G20, očitek ja vozim, begi, niko drugi sem mene. Jess, kom še brahme? Ajde, še čakaš trubi? Jel mogu ja njega banat, to gold player, ako mi ne kaže? Ako ti zucne. Recimo, muš! Staraj, evo, tri pliša. Šta je to tvoj? No šta je to tvoj? Ti kada vz dana ne može ni joinat kod nas jer sam ja na igra. Blokoju je pedra. Jes, kako se ulazi u krivinu? Opa. Čak, šta si rekao Jespe? Jesam. Pucno si mi opet. Ne studi ljudima, nisi bo. Kad mi hoćete koristit Discord, mislim ja. A šta bi ti da koristima? Skype. Stari, ko da živim pod kamenjem da koristi. Bolje TeamSpeak koristi nego... Doslovno. TeamSpeak, njesra. Ma ne. Isto koji je Eurotrack. A skida ga. Ne. Sigarešio, tu te rešio. Ne skidam. Ne, btf. Skinje. Ne, btf. Vidim da prilaze. Butfu ne znam tekst pjesme gubici. I ti imaš skinut lol pa govoriš non stop da je. Ja ga da bi ovdje ne mogu ga pokrenut, sad ću ti pokazati na streamu. Ne želi mi ga pokrenut uopće. Prešao sam dobar pa su me banali. Možda ne znam jer lol upali to. Ne znam imam igrat. Nije god oće svoje moje viewer na njegov stream. Niko ne idete tamo kod šeita. Nemojte niko ići kojima doćete autizam u roku odmah. A sad sam ga mute dok si izrekao. Aj Mira. Pa debilo. Rekao je nemojte doć do mene do autizam. Evo ga. O? A Kikica. Aha, šmo. Jesi gay? Ne. Šta igra ovaj frajer? Vi debila! Pa tebi treba mamu u šupak strpat! Da li je Accurate Battle Simulator? Ej, Jesper, možeš ti meni pika i ja zovem? Ko ti ga, šta? Aaaa! Joj, crveno svjetlo! Jer nemaš Caitlyn. Kako sam stao? Kako sam mu rekao? Ja ti banam kratu, ja ne znam zato.
jaču bana tima, čisto da ne dobijem veliku dozu autizma. Pa sad ti možeš birat od čija trola sa Zednom ili s Kantom. Može, laš da hašom, ooooo! Ja do i posao, 800! Kralj Pavla brisače. To je taba, vtf. Vrle daba. Namo ljud boste. Panovaše nasusa uneli mu dramu. Zbog ovoga neće nikog ostavit samo gleda. I'm on the case. Može da reklamo? Svi su da... Odo na WC. Heee! I ja igraš proti meni. Nije mi puklo, nego nisam htio izgovorit svoje ime. Lega, kom to lega? Jel to meni je lega, jel to vama lega? Meni ti ne lagaš nit... Niko mi sorcerer papuče. Znači, moja sestra ko da zna kad ja trebam na WC pa ona odprije meni. Šeitan. Češ, kog da igram? Ko je sorcerer papuče da odigram? Pa one zape. One zelene, znaš. Sad ću mu ja pokazati zubi. Čekaj, Eni je support. Ne sad zapta autizam. Veigar Runes. Hvala Bogu. Neko je livo. To mi reći, sorcerer papuče. Naruto, un planeta viste mi Pluto, magla pada pa vidiš mutno. Boš pomozi. Čekom pusti pjesmu i obojci će dobi copyright. Ma jebe se men. Ti men isto se jebe. Dobro da ću pustiti. Ajde. Sad će me mutat. A neće. Kako je samo to zaključio? Ne znam, isto kod je pametan. U, naša mala klinika se upala. Ja ga već mutao. Čekaj. Mom. Dok ga ovaj mutao dobije 6 copyrightova, ne i jedan. E, di mi pričamo. A, na stream. Na streamu. Ne, pričamo na Discordu, kralju. I to što kažeš. Evo ga, no. Ja sam gun mutao čisto da vidim, jel on to ugasio tu pjesmu, ali očito da nije. Ja ga tek sad unmuteo kad je upalio. Nije još gotova pjesmica. Opa! Još to gas pjesmu, ja te neću unmutat tu po game, faha. A koga jebe? Sve, kako se radi, ko podmasa? O, ja mehe. O, mehe iz kanadnice. O, opa, druga. Šta škripi ovo, kvačilo nešto moram podnositi. Škripi, kvačilo je ovo. Kralj, kvačilo škripi, kralj. Burna, zato su ti htio da probudim u 5.20. Da ide za trčak. Gdje ideš ti u 5.20? Idemo za Amsterdam, brale. Zato si rekao da te probudim u 5.20? Kako je ono? Dečko jebat, pusti ga. Kad ideš? Idemo za Amsterdam, vidimo se dečki, idimo da malo potrobim. U Amsterdamu je dozvolio za droge, ne? Zato idem tamo, brale. I kurve su tamo dozvoljene. Zato idem tamo, kakav šeitan. Saman ćeš se ti tamo uklopiti. Jospe! Ugasio pjesmu. Ugasio pjesmicu. Kaže, nisam. Ajde ti ugasio tu pjesmu. Ajde ti ugasio pjesmu, znam, rekao mi Kiki. Pa ne znam, ajde ti ugasio pjesmu, molim te ko boga, dobit ću copyright. Šta ti ja rekao, šta sam ti ja rekao? Ti, pa ti si mi rekao da će biti ovaj običan ur. Arvu. Ha. Ja sad djelam piko Veigara, kakav kancer. Vidim da prvrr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 
Strgaću mu Cosmodix skit me. Strgnite mu Cosmodix sa leđa. Tako je. Plaćen rata kredita u iznosu, koliko?
5788 eura. Pokrali su me, dobra. Mami si trubi proći opet kroz tebe. Što je ovo šetan kontrol? Kakav debil mali, kako mu treba noge jebati usta. Strga ga dva put ga treba. Imam 2000 minuta gledanja u posljednjih mjesec dana. Da bog da ban dobio. Ovaj što me sad gurno s ceste. Ban dobio da bog da mamuti četničku. Mamu četničku. Antone. Se smije ima bebit nacionalist u tom live. Aha ljuda, bože dragi, šta je ljudi ovdje? Ne smiješ. Kakav je ovdje suđar bio? Šta je ovo ovdje? Moram se ja spust dobro da vidim šta se desilo. Joj, sad ću prebudalit. Jospe, jesi ugasio pjesmicu? Nisam. Mi je prvi game danas. E, ovaj ranked moram pre-harda. Jospe, zadnji put te pitan jesu ugasio pjesmu. Možda sad prođem kroz tebe. Njeno, ljudi, da vidiš ti šta ljudi ovdje. Ja pa obdalio. Gde ti njega unmutaj pa vidi, jel on ugasio pjesmu? Zašto ja unmutaj ga ti? Pa meni se baš ne da. Pa ja vozim, ne smijem stat. Mora se isporuka izvršta vrijeme. I ovo što škripi lamela, uhuh. Malo zastruže lamela, ljudi, ma me srce boli. Moram polako kvačilo. Tako, viš. Jeste napiši u chatu jesi ovaj, jesi ugasio pjesmi. Neš ti nama kopirat, ti sam pičko mala. Nam 12. Kako lijepo lamela škripi. Viđaj ovog šeitana malog, jao kako će imat pain in the ass protiv ovog kao ti. Sad ćemo ih trpat tri put uz usne četničko-balijski. Nemoj bi nacionalist, lol. Izvinite moli, nisam nacionalista. Ako te neko pita, dakle kad cura pita, ja nisam nacionalista. A za stream jesi. Nemoj tako. Neću. Ja sam mrzim grobare, balije, delije. Srbe općenito. Bora, makni se! Mrš s interneta je bro, te provao. Jazz da ovde, jazz da ovde, šta maj? I malo bujroma. Da vam kjel pčenja za ovaj stol. Evo, jedna budala iz mog razreda. Svi ja se reklamirao tamo u prvom 5-3 ljudima. Svi sub stisite nama. Da ovde stisite sub. Da ovde subaj se. Sutra, ne sutra, preko sutra ako te vidim muško ali proći kroz tebe. Ko šte mali, dobro da je bilo. Ko šte malica uzim. Susubaj se nama. Nama stisi taj subscribe, pretplati se. Nemoj da ja moram počet. Ti znaš kad ja počet, ja neću tat. Znaš ti mene, evo skoro 2 mjeseca. Ja te znam posljednji 8 godine i znam da ti ne ništa tako počet. Znaš ti mene više od 8 godina da je bilo. Pa znadem. Mi nako bijel drugariju mater. Mater, mi se to psivali preko bubrega, na bila bubreg.com/chat. Kako što je ovo djeta bijel? Izvališ se, znači begi na stazenu, malo pometeš debelo crijevo naš pod glavu i opa, ožeši cijel moć kantera. I malo nako uzmeš. Pa voziš tankim crijevo, razumiješ, euro track kao nekog. Uzmeš begi, begi žušti kamenac od mame i to ti bude naš kao gasi kočica i kvačilo i voziš. Mjenjač istrgneš u begi i slezene, naš malo počupaš vena i eto. Niješ mjenjača, mjenjač ko mlijeko. Vid. Jebat pas mater. Treba ti mamu jebat. Ka jebat nama mater. Naka vrećica.
Bi čovjeka, šta je stao nasred ceste čovjek stao? Viš kako farman, viš kako, kada igram farming simulator, bol. Tu ja želim sep kupt. Kupi, kod brown. Jej ga. Hasagi! Ako dižem ovaj level 7 s ponosom ga dižem. Ne sudi ljudima, nisi bol. Noki bol. Kaj begi neki Isus? Hasagi! Aže hašmo. Aže hašmo. Ja do i po sa osam. Ubiš da te šeitanu, mali. Pipni me, proću kroz tebe. I bolje ti. A me pipno, prošao bi kroz njega. Ne, promašio sam Q. Ko štemalca kroz id. Štemalca. Aj, šeitana. Ja kako sam promašio na Q, jebem ti sve šeitane. A dobro je ljudi nos, sad. A duvam nos, sviram trubu isto vrijeme. Osjetiš. Osjetim begi bubi. Šta sviraš? Ja tebe svim udar, ti mene ne smiješ. Ja tebe svim udar, ti mene ne smiješ. Idem vidjet, test number 69, idem vidjet, jel si pogasio pismu? Jespe? Jel dobar mali? Evo Amsterdam! Ide Jespe. Amsterdam gas! Jespe? Davde nisam subscribe-o, dođi ti kući. Dođi ti na taj Jarun, jebali te Jarun. Jespe. No ako me ignorira. Ako ti ja banem na Jarun. Pa neš ostati zdrav. Ma prenosim šest vrsta bolesti neotkrivenih otkrivenih na tebe. Nama odmah autizam dobiješ. Ma sve. Ja sam ga promašio. Kako mrzim ovo ograničenje u gradu 60, ja moram ići 60 jer je takav server. Ja bi ga sad tu 120 vozio, 10-a. A što krči kvačilo, aha. Onda vam, jela, sprđao sam, sprdi dolje. Jespe. Nazov ga na telefon, možda je on nas obojiti sad minuto. Sad će njega šofer nazvat na telefon, ipak smo mi šofer, poznati po tome skill driving. Jess komšija. Daj vam hand. Pa tako je. Ti kao neki skillovani šofer. Aj, evo ovog šeitana. Znaš, da mi sad piše ono, profesionalac. Ono kad tražim posao, piše mi da sam profesionalac. Na profesionalizam. Evo ja tu njih ubijam 2-1, jel to je legalno ovo? Smiješ. Dok si sa mnom, sve smiješ. Šta sviraš ti, šta je? Možeš batin. Možeš da prođem kroz tebe. Sad prođem kroz tebe. Josip, evo ga. Hop. Čekaj, u drugu ruku da ga uzmem. O, dečko, ko da kura ima razu. Kretaj da ga uzmem. Kraj. Opa. Izaberemo ovo. Stisnemo, potvrdi. Ubacimo ga u prvu, a ljudno šta je tu, ljudi može se jebat, ovdje dva put nema. Svaka dečko baci ilutu na mene, saleša se, ja počnem bogara. Prekidom sraja. Jel ga ti unmuto? Ja. Da, ja sam ga unmuto, ali on očito ne želi pričat sa mnom. Ne želi bogam ni sa mnom. Ne voli on nas, ko ni mi njega. Bolešević, subscribe-uj se, prođi kroz tebe. A kako to opisuje? Subscribe se, prođi kroz tebe.
Ko ove što nama kaže, ma dobit ćete vi seminar, ništa to nije. Ko je to rekao? Ko je naš ludi profesor? Zeri. Evo kaže, begi izvrsno. Utrošeno goriva 92 litre. Ko će me plate 92 litre? Pička vam materna. Dečko popija, razumeš. Skanja guta. Troši, troši, troši kuja kad pijem vino. Ko ti ne piješ vino? Ko ne pije vino, pička ti se zgadla. Pa ti piješ samo gremiš. Kraj. Kraj. Tu sam ti izjebo. Tu smo izmrcvarali. A ja sam Pingo SS, nemojte me zajebavati. imam boljih dosta u drugim firmama. Reci njima da oni ne valjaju kurcu, reci im, ajde. Ne valjate kurcu. Kako se stidi? Bravo, tako sam naučio. Jeboti, pas milo. E nek skikan, e nek. Nek skikan pred mojim očima, nek. E nek. Nek. Mek. Jebem li ti, i ti i mek. Ićeš u njega, strpi se, bog. Šta se radozla? A šeitan kontrol! Čekaj, beg, ne mogu ubost tipku. Aj, meni ovo. A, ovo još gori. Voz, bježu odavde. Vi ste još gori od onih prvih. Ja, Vilčar, gdje ste Vilčar? A! Koliko sam bil blizu? Umalo poljubli zid. Ima smeća. Prošao kroz Windwall Bogan. Idem ja van večeras. Gdje ti ideš na koncert? Ko pjeva? Gdje ideš? U von. Hoćeš van kad si bolestan? Pa da. Pa ti čekaj. I nemoj dugo. Ma neće. Čekaj, vidiš da vozim, trube mi. Čekaj, vidiš da vozim. Je li stalo? Ko je? Nemoj mi tog šeitana, ubij šeitana malog, ubij ga. A pa jes, glupa ova, za sve pare ga glupa. Jeba. Jebu, tjetku, kad ti ide, kada mi ide. Ej, taj. Gdje ćeš ti krmačo? Krmačo, krmasta. Ja mogu sam kant spustiti dole napad. Gdje ti majka ide? Na koncert ide pjevat neđe. Au. Pjevala onaj kak se Šima se zove, ja mislim. Ko je taj bog? Pa neki njihov Slovenac, Slavonac. Slavenac? Slavonac. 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 Nacionalizam. Pa, a što s takav? A što ti takav? Ovo ti sad regionalizam. Županizam, lolololo. Gradizam. Evo, još će nas mijao. Kvartizam. Evo, daj ga u os. A gdje će šeitanu, hafagi? Viđaj mrakuše vanj po šest. Ljudno, ko da je 16 do 9? E, skoro tako. Bogam, što se ovako smračalo? Kao neki solstici i neki ekvinoci. Begi, dolaze duhove, dolaze duhove. I ti isto. Ja sam bogam. Ja isto. Aj, ovaj šeitan će me ubiti. Aaaa, ljudi nema. Znaš koliko vozim sad? Ne znam. 11 sati u igričinom vremenu. Igričinom? Da, boga. I gdje je veća mrakača? U mene, u real life. U mene, u real life. Odakle si? Hrvatska nacionalizam. Lolololo, znači begi neki. Ne smijem reći. Ne smijem reći, ne smijem. Ma ko ne smije, ustaša si. Ko ne smije. To si ti, četniku i ja. Kralj. Šalim se, nema nacionalizma iz Hrvatske. Lolololo, iz kuće.
Evo ga, Josip iz kuće, iz kuće, iz kuće, nema nacionalizma, kraj, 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 kraj. Ne znam se koji već je ustaša, moj, ne, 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 moj to... buraz ili tvoj stari. To je, zato... ne, ali slušaj, to je sad disrespekt za ono što žive u stanu. Pulja, hvala mi se. Ja sam isto iz Hrvatska, dakle. E sad će to već onda biti ono, kak smo ga prozvali. Regionalizam. Županizam. Ako si iz Zagreba, onda će biti partinonizam, jer sumnjam da si ti odavljao, okle smo mi. Begin, mi naći kvart. Mi znači... su Petropale. Za dom zdravlja. A šta hašmo? Viđaj aviona. Viđaj. Airline, airplanes. Jes pa pričaj malo. Neću. Čekaj da ga bega unmutam na brzaka. Unmutam na brzake. A jes pa daj, kerijam ti, ti neš pričat sa mnom. Uspio sam ga unmutat. Live stream, niši Šikmenistan. Približavamo se Rotterdamu. A bili smo u Amsterdamu, kraj tam sam se napušio i da šaka sad je pocat sjedi pred menom kamion. Gdje si mačko? Pripremi se. Stižemo na brod još malo. Vozim se brodom prvi put u ovoj igrici. Gasnu Mirjanu Mikulec. Kaj gasnu Mirjanu Mikulec? A jesam ovo profi odigra, baš sam doktor igrice. Baka prase rip. Lolo. Baka prase na aparatima. Puna košnica. E to ću stavit ove, za, da. Za šta? Za naslovo videa, napravit ću video baka prase na aparatima i samo ću stavit moj jazot, ali ove, lolo, ne znam. Begi bac kik, ubaci ovo što smo pričali, državizam, nacional. Kvartizam, gradizam, županizam. Ali mi ne idemo ono, begi na vjera, kako se zove na vjerama, čekaj čija se sjetim. Regionalizam, ovo je ne regionalizam, vtf. Vjerizam, ne. Čekaj, ne mogu zablokirao se. Ne mogu se sjeti, čekaj. Nacionalizam je kad si državljan je neče, ne dobro. Budizam, ne, kraj. Racionalizam, lol. Eee, pa je racionalizam. Rasizam? Kaj nije racionalizam. Neka je to ono boja kože kad si rasist. Pa nemoj reći, ozbiljno. Majke mi tvoje. O, šta radim? Trolam! Šetan u troleru. To je za sve kiki kriv. O, ma hošta! Isuse! Treba nju karat. Srki, dolazi vama na šamaraju. Ču kiki ga lol. Gdje recimo da se uzim. Kakav dečko autizam, razumeš te moje glupi jebera. Kaj ovog znači... Ne, reci Bori da se ubije. Ding ding dong. Bora rekao od Kiki da počiniš samoubistvo, AK da se objesiš ko jebena krmača ostalo. LOL. Razumeš, napravimo ko bašić od Kikija. Ljudno, imat ćeš za jes 3 godine. Kak je 3 godine ljudno, to je malo. A diče, vidi ga! A ne, šta duč? Ota prohan. Ne ideš, ti niče. Dođi vamo šetan malo. Ajde, te vidim udalja. Mamu ti usta četničko. Bacam, evo opet on. Ama to je, to ti je ovaj... Rasizam? Ne. E, taj. Pišakizam. Pišakizam? Pašno, koliko ima manju kid. Jebem ti englesku. Pozni sad krivom stranom ceste.
Bježi Jospe, ja ću ga ubiti, ne boj se ništa. Jel ćeš ipak ti? Ali ja ću ubiti ovoga, a sagi! Da ti jebem englesku i lijevu stranu. Nek se privuče ako si mi, ja sam tu s tebe. Šta si ljudno, se tu zajebali oba dvoje? Aj, nikad više u United Kingdom neću otić. Saj, sjeba ja njih! Jebem ti United Kingdom, te jebem. Prvi put igram ja sad 100%. Ma laže frajer od pijasu. O, šta je ovo ispala bulja, šta je ovo? Bulja Šimikova. E, ta, ta. Aj, šeitan, help. Šeitan kontrol, šeitan kontrol. A, mate, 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 zavaj, zavaj, zavaj. Ne, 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 kesi, kesi, oho, širi miris kinza. E, moj djete. Pojma ti o autizmu nema. A što cvrči lamela, sine? Znaš, prebrzo ga prešalta, na. Mogu ti ja doći ko kazat kak se to radi, a? Smiješ. Odma. Ma, nama, odma, čim smiješ. Jel smijem? Uzmem ti kažem smiješ. Evo, čim poslije meka, lol. Kaj, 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 kaj. Al' pa ne svoj par, nemajte, ja moram sve platit. Nemam ja par, lololololo. Jebi ga, ne ideš ko ukrasna lampa. Kaj nemoj da ti ja moram sve platit. Sam rekao, ja ne idem u mek, makar mi ti sve platio. Dobro, plaćat ja sve. Ja rekao, makar mi ti sve platio, kaj on dobro plaćat ja sve. Pa evo, to je, jes nedokazan, ljudna. Ideš s menom, tišina. Juha, salejne nenami. Hasagi! To je zato što sam te sad izreklamirao, Antone. Da, da, ja tebe, ja tebe. Nisi ti mene, ja tebe. Šta blicaš ti s tim svjetljima? Sad dođem van tamo. I tebe i San Marko zapalim. Nemoj San Marko, gdje ćeš igrat kladu onda. Skiraj ste ništa, ima kladionica od države. Tvog najmanje fali, hatagi! Ne sekeraj se ti ništa! To bi ja tebi trebao da kažem. Ljudi, no ja sam na rezervi izgorio, ne znam on štiri do grada. Imam još 40 km, ova skanja voli popit. Voli popit kao Mile Kitić. Kralj, kralj, kralj. Voli popit ko... E, taj. Znam ja njega, dobar je on, dobar. Isu dragi, Antune, kako si šeitan? Ja mogu kupit na ki druga. What up, what up? Ne moraš spojati, ima kiki. Aj, zatvor vrata, nisi te na brodu rodio. To ti sam misliš. Puni mali ovdje. Motaj ga, motaj ga. Smotao sam ga ja već, ko bo ranio? Branije, naliju. Ho što peri, narkomani, brm brm brm. Oma Josip je narkoman, teške situacije, teške droge. Blubojsi. Felix Štovan, Vukova, kaki ovo grad? Grose štavim. Šta je ovo? Jel treba mene sada autizam da spuca? A šta kažemo? Jo, što sam spržja lamelu. WTF, ovaj priča, majko draga. Lamelu sad će morat mijenjak kad dođem. Ma igra, dečko, ovaj Eurotrack nije dobar, nije dobar u glavi. Došli na live, pa šta znam šta pričam. Nemoj otići kod njega, vidiš da se dječko, neće ti to dječko ništa pomoć, razumeš? Može ti samo odmoć. Tako je, možeš samo izgubiti još para.
Al dobra, igrica, pičku mater. To mi je uzeo... Uzeo mi lab iz usta, lol. Čekaj. Jesu u engleskoj milje? Šta, jesu u engleskoj čega? Milje. Kak je milje, bali sam ti. Ono na sat, milje na sat, na kilometar. Ne znam ja. Tako je. Pa ja njemu rekao, on to me ne vjeruje. Šta si ti meni rekao, šta? Ne. Triple kill. Ljudi, on nemam dina, to još gorije, ovo će biti zajeba. Odi, amo. Ma, odem ti tamo. Hazagi. Aža, hašamo. Pobjedali smo ranked. Pa najjača smo familija na... What the fuck? Kradi pjesmice na Vanimi. Na Manaki Vanimi. Još paš još igrat. Neću. Neću. S, jaso. Znači. Jer ja sam, od tebe ja sam. Jel ti ja ne znaš da ja ne znam šta znači to OTP? One trick pony. Šta? On je trick pony. A misliš zajeban? Taj. Tako nekako. Ja? Gasta duga proć kroz tebe. Evo ljudi, ja upalim sva 4 backline, nije mi je kraj prikolci. Ej, naginjem se frajeru, znaš, kako gledam na retriz, naginjem se frajeru u real life. Dečko s naginje, razumiješ. Opa, ste mene nešto spucarlo, naki, zajebao je droge, nešto meni buraz uvalio. Gdje? Je, ja osjetim ja to, čim malo drugo, čim ti fakat nis dobro. Naš mat osjetim. Ja sad nama, da... nama. O, odmah nama, čim hoćeš kad hoćeš, s kim hoćeš kad hoćeš. Poslije. Kaj... A šta poslije, nama nikad ništa više. ti zdečko jeo neke opasni droga. Ama nisam jeo droga, to je problem. Treba mi droga koja se zove McDonald. Dobro, ja peo zima. Ne sudi ljudima, nisi bo... Šta ovo še društvara? Ma nije, on je inače ovako. Debilo, druži se s njim. Znači da ja loš. Loš čovjek. Lololol. Bok Josipe. On je begi meni poslao kurac od bika i kaplice, i kaplice vode. Kurac od bika i kaplice vode. 100%. Joj, šejtana. Najveći šejtan na Balkanu. Čekaj, zovem brata. Čez buraz. Šaj. Pa vir da čekamo, neće ovi šejtan da mi igramo, da izdominiramo game. Oj. Alo. Pa metnem te, budalo. Kake rime. Droga na max. Nije sad droga i narkomanija. A ti čekaj šta kažemo? Ti to uzva moj bicikl? Aj, šeitana. Za koliko si ti bit gotov? Dobro, aj. Šta rekao? Ma da, treba će mi. Aj. Ne brin se ti za ono ništa, dijete, drago, sve će to. Kakav ignor, dečkom prekinio. Ukrom bicikl i prek... Sve! Sve. Gas. Gas, ide gas. Ide gas, u 12, ajmo, vrti. Vrti. Vrti, Mark, do crvenog se izvrti, ajde.
Oj, ljudi. Dobrodošlo nazad. Oj, ljudino. Ode po stola i uzla košla. Kaki stošlo po kuće, razumeš? Ljudna, skino klimu. Probio dolje u stan, razumeš? Dole poslao ti koncu, internet, sve. Sve. Dole kaljopće. Stol propao cijeli, samo kompjuter gore ostao. Nama propao cijeli. Nama iz prve. Vidi ga, još frajer šuti, ja ne mogu još šuti, ja počeo pogarat. Možda se mjuto, nikad ne znaš. Ma nije, osjetim ja to. Osjetim ja to. E, ti vidiš da sam mjuto. Benzinska. Ko da sam Boga vidio kad sam benzinsku vidio. A ja sad, ako mi pika, ja sam udarću palate F4, ko da ga zadnji put udaram. Znate, begi sirotinja. Sirotinja uvijek sipa za 1000 evra. Pošto se nema više, imam sam 27.000 evra na računu. To, Jospe, cepaj ga, tvoje. Ovo, da ti nešto kažem što sam danas dobio. Aj, reci. Dobije kurac od bika. Kako smiješan je bu... Samo za 1000 eura sipamo, ne smijemo više. Otićemo u bankrot. A možda ga natočim pun za 1000 eura. Oj, škrtice, jedna škrta, ne bi dao 1500 za pun rezervoar. Stvarno si. Evo, ravno 1000. Ravno kada Marija. Lol, kako briše poru, zašto si to maknio, Jespe? To je nepravilan sadržaj. Nepravilan, kraj. AK neprimjeren. Da, to je mislio reći, ali... Odgovor ne mogu, hoći mi inter. Onda ga cep... Ovako ga cepneš. Ali moj stol se neće takako kad ko Josipov. Josipov ko flis papir. Ljudno, ja kad po svom cepnem. Ljudna, men se ruka raspadne u 16 komadića. Ima ne boli ruka, ali stol se neče uopće. Ljudna, ja kad svoj žazagam... Ruka puca ko papirić, razum. Alo, Josipov, gruhne ga, frajer, leti sve. Leti po njemu, borte. Odleteše dva montora, digne se tip konca i miš odu pol metra u zrak. PlayStation, razumeš, zaljepi se u zid, jel. Doslovno. Kad je frajer rokno. Sve poletlo, bok te. Ono za Katarinu. Aj, gospet, aj sad makni otvog mikrofona kad puzeš nos. Gospi, ne pijeli te. Odmakio sam ga. Kad ga naguro, jebo te. Pičko ga naguro u sinuse. Evo ti u sinuse. Se kad pude, kad mi bubnjući počnu titrat, neće se zaustaje 6 dana i 5 noći. Aj, puni ako smiješ. Aj, ispuhao sam ga, dosta je. Kaj dosta je? Nikad nije dosta, samo puši, ljudi. Nemoj pušit, puši. Jel to dobro? Ne, to je pušenje već. Prevršio si onu granicu između, rođe. Napušiš mi se, kurce. Joj, aj, šeitano, šta je ovo? Jespe! Zahaš mu! Let's make them suck my dick. To ja spreci nam sašta. Šta je lunataš ti? S tim pa, s tom pantalonicom. Oooo, promašio sam ga! Pa ne znaš kaj leši. Promašio sam ga opet! Ništa, ovo mi ljudne četvrta litra soka danas. Ja ne da sam loš. Šta? Nije četvrta ipak, malo sam fullo. Tebe! Peta je. A bož me, sačuvaj. Koliko lažem da je free game. A
A što nisu rekla bez stao na pomoćnu traku? Samo sa našminka. Ja ne znam s koja uvrši ja u ova pantalona. Tišina. I ti nama odšla igra ranke da prvi put igraš u životu igri. Nama si ti pametan. Aj promaši ga ljudina, kako me pročito, sine. Kako ću ispamat ovo level 7 makar izginio. Jako malen zero damage. Pogodio sam ga, koji sam ja doktor igrice. Moš kući glupava pantalonice, ej. Kako? Mislim, ne čitam naglas komentar, pročitam ga u sebi jer znam da to vežicira pa on. Ne boj, pročitam ja sve, ali kako stavljaj, gdje ti meni to pojasni? Crkni šeitanu! Gurnu glavu miješalt. O, pa gdje će ovaj? Silo sjeho će pruva. Gurnu glavu miješalt. Jes, pa znate su ti kako prepoznao srednog černobijelca? Kako reći mi? Maš rep. Maš rep. Aj, šeitan kontra. Pa ja ću umrit! A, šeitana... Uš kući, glupane. Baka prase loš, na aparatima. Lolololololo. Ha ha, baka prase na aparatima. Šta te briga? Evila se vrni. Dobar dan. Mal ko da je umro? A ja ću... Pa traaa! Eno ga, Anton umro. A, pa vam ja sam kičmu, ne mogu se ustati. Šta si napravio? Gledat se ona, a bara... Mršu biti kvjetrno. Pa jel dobije? Jebem te usta. Umbrava. Što si takao? Ovo to, aža smo, svi joj. Da, aža. I ovo što krči. Što krči je lamela. Lamela? Pržim lamele džaba. Sam se javte. Samo se ja, 0971776297. Aaaa, koji je na aparatima? A šta šmo? Kiki je na aparatima. Kiki, ti stavno na aparatima. Pa ja se ne skidam sa aparata. Ko mi je kalifa, blablabla, s nečega. Prebati kod 12. šetansku. Aš da ha šmo. Ja sam očajan. Očajan čaj, želi čaj. Isti čaj. Oča, je, oča. Laga. Tomi, Borna, skidati s internet.
A Bora, nemam, Bora, nemam kuku, kući, to. Ne, ni tam je. Aaaa, TV. TV, pička. Nema TV, internet. Kako nema? Nema, ja muki nije. Ozbiljno. Ne si, komu kao dobro. Fakat, fakat. Pa ne ti. Kako si ti šeitan? Obuzio me šeitan kontra, ja uzio sataru s presjekom. Pa ljudno, meni čim ne radim internet, meni ne radim TV. Ne, meni nije tako, ja kad ga preskječem ljudno... Ti onda beg imaš onom satelitsku. Mam ja svašta nešto fino. Kome treba, kome zove? Dok si ko zaključa? Oj, jebe se meni. Da, ja ću mu ga ukrast odmah. Ja ću mu ga ukrast, nije meni problem. Anto, imamo ključeve, da ti idemo s autom u Mek. Ozbiljno. Boga. Nama ja vozim. Ma šta ti? Viješ da se ja sam furo. Ti ti je. Lol, baka pras na aparatima. Dobro. Begi. Šef. A di je Ilija? Ilija? To je bila. Iako su je ti Ilija. Bije, da te baka još je rekao na levu. Ja boginju ljudno. Majka musela usta misla da se... Neozbiljno, ovaj rekao, bijem ko sve tijelo, Bravo, a baka onaj, kak se on zove? Šta on, baka je pravoslavac. To nije. Zapravo su te dvije riječi bile zajedno, ali nije to trebalo znači. A? Da. Ma nemam, da vidim. Kak ljudi bježe iz ove moje sobe, daš kak smrdiju sam. Hvala i šeitan. Mogao sam malo prozor otvoriti. Mogao je s nama. Si izluta. Evo ga. Prije da ja dođem da ne poginje kad uđem u. Ti gneš, ti muđeš. Pa sari ovo. Jos pa će on pobjeti. E, seljačino, seljačka, ni po trup ne znaš. Ni pozdravio me ne bi. A kad sam ti djeci pravi, onda sam ti bio dobar, a? I tebi tvoj ženca tad bio dobar, šeitanu. I tebi tvoj ženca, what the fuck? Pa, ja mu pravio djecu. Ja mu četvrlo djece naprijed daje čovjek meni 20.000, maraka. Maraka. Molim? Maraka. O, ne mogu, čekaj, vidiš da vozim, čekaj da ga parkiram, neće. Vidiš da nemam zaustavne trake. Ali Kik je baš biznis, me nađe taj biznis. Nama odmah potjepaš ovaj. Pa šta ti ne valja sa slikom? Šta će ti nakit? Misliju da si bogat, ali hoćete pljačkat. Kom ti to priča? Ne može. Priča svoje mame. Ne može. Ma da. Ne priča, njegova mama ošla na koncert. Šta lažeš, ti još ošla. Pa to je... Evo, zaustavna. Tek treba... Evo, zaustavna. Eto me! Moram ju slikat da ide na koko koncert. Čekaj, ona mora ima sliku prije nek što ode na koncert, a? Ništa. Pa tako ti znam. Eto me šeitan iz svih vremena. Predobar sam. Odjamo! Ko je seks imate? Baka pras na paradima! Hozak! Joj, mi uzme kill! Ja, on neće trpiti. Jospe, reći mu nešto odmah. Nešto odmah. Reći mu baka pras na paradima. Baka pras na paradima. Napišu mu to u chat. Neću. But fuck, koliko ovaj tvoj pajak trojala, tebi nisu istine. Ej, ultala je. Moraš bježati veoma brzo i ti si najebal. Ja ću probat da tr... Kasnim nalelko. Kad sam napisat? Ovo mi se na meni lako. Ja sve moram na vrijeme isporučiti.
Svi mi se ovo se može. Pre, može se prekinut, ali ja moram se to na vrijeme isporučit. Sad ja moram 160%. A koliko sam do sad vozio 120? Tako je. A ja još ti budu ograničenje 50, pa ću proć kroz tebe. Proć kroz taj znak, niješ ni osjetit. Kada bude ulazio, izlazio, inside, outside. No, ograničenje 30. Ograničenje 30. A 30 milija, dobro je. Dobro, i bolje vam. Dečko, iskoristio tvoj ulutu na meni. Josipe, igraš za njih, ne za mene. Josipe, kako, zašto nisi pazio? Aš da hašmo. Aš da hašmo. Jedva sam izvukao ovaj zavod. Aj, kad bi te on već ubio, ako te ubio svojim mutom, nek ja dobio. Nisam ja išao u školu danas niđu. Nije mi se dalo. Da. Ma laže, jaran, bolestan. Nemoj, ne moraj si iznad da sam bolestan. Koji sam doktor, ne prelazim igricu svakom. Ovo što ja šprćem, to ja šprćem kokain, nije to... Neko ti ovo doba vjeruje da si bolestan. Kralj. Ovaj, ovo si postao narkoman. Otprilike. Isto kao kad sam ja rekao da vam primjer, onaj dam se nisam bio živ, kad me stomak bolio, vrtilo mi se, na šta je ova manči rekao. Ne znam. Ova manči. Ta se bolest zove kemija mi napisao. I jel se pogubio na maks? Još ga izmati, došao sam doma. Aša. Končeš ti kemiju, ja vidim ti. Aha. Vozi uzbrdo. Uče se kako se pati veo osmica. Čuj kako reži, kako se dernja, 18 tona, leti, ide, spava, zmaj. Aj, šeitan kontrol, ubio me, slučajno. Deseta. A šta hašmo? Šta trebam tu spustit? Izaj nizbr, ne možeš skijat ovdje. Ne možeš stat, ljudno, ala! Ala, kiamet. Skoro nisam stao. A naš bjegi kako se kaže. Ko ne riskira taj ne profi... Ne, nego skoro se ne brojim. Brali, ja se ukrcao na jebeni brod. Ma nije, boli me ovo, dobijam OS. Brali, ja sam se ukrcao na jebeni brod. Na jebeni? Da, na kara. Kada trebam vi na tu promo da bi ja ušao? Kakav sam debil? 3. Kad igraš sad nam on, odmah smo bolji. A čekaj, a zašto meni nije dalo jedan win, pošto sam već bio promo? To već ne znam. I to dva put sam već bio promo za gol. I nijednom nisam dobio win. Kako nema škole? Sutra je kod naš trajk, ne znamo dakle si. Brali, Zagreb je metropola. Nije do Zagreba, nego je do... Tišina ti tamo. Sorry. Sad budeš. Tete mi. A pa zato svi ušao na ovaj moj stream, zato što piše da nemaš gole, a ljudi se obradova. Zašto neće jebenu prikolicu prikvaćit? Ali možeš ti subscribe, a nije to Crazymax. Iz Srbije sam, a ne veze onda. Ha, beg, naravno izbije malo prije na laju. Slušaj kao. Ne, evo ne znam. Evo ne znam buga mi. Aha, šta je ovo? Ma uteču kod nam pun gas. Valja se uspest ovdje. Umreće mi kamion, ljudi dragi boži, šta je ovo? Tu ne smiješ imat kamion, nisam 500 konja. A ja imam 480, popeo sam se, svi. Da, haker. Pa 480 isto onako 500. A šta hašemo? O, deveta. Možeš ti Černobilac dolazit? Ko ja? Ne, ti. A ja? Možeš i ti. Ali idemo u Mek. Ne idemo. Ali ne ideš ti, ja idem, ja idem.
Jel tako, Antune? Aha. Eto ga. Pa možeš i ti ospet s nama, šta? Pa idem autom, šta fali? Da. Samson! Mama! Šta ću u Meku ak ne dam iz Meka? Pa jedi s nama. Pa jedi. Mama! Čeče, polako! Jesi ostavila ključeve? Jesi ostavila ključeve? Like te svi like in, živiš mi svi te kmanistanu. Sije begi Antone, ključe joj, pola era. 220 krivin. Kralj ne može ići 220. No dobro, možda i može. Nisam se vozio 220. Kako će voz 220 kad ja je bura sedem, imam 230 kila saki. Ljudno. Ne mene pohuč. Ne može 10 pobuć kako 220. Ala, šta je ljudi? Znam. Ja, dobta autizam. Autizam najava. Ne daj baš nikome ove patnje. Puna kočnica. Hop. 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 Idemo se na brzinu begi parkirat, ovo će samo na brzaka. Ono tvoje. Baku Čan se dečko zove, ti si neki kao Čani, Čani, Čan, odi vamo. Da nije on neki Kinez? Moguće. Znaš vanju Kin nemaju jube tube. Baka prase na aparatima, buš kut! Još čuo Antone? A? Znaš vanju Kin nemaju YouTube. Onda li novo? Komunizam vlada, komunizam vlada, ljudno tamo. Ne smije imati YouTube, kaj vi ćete trovat. Amerikanci troju Kineze. Hrvati troju Kineze, Balkanci troju Kineze. Srbi troju Kineze. What the fuck? 17 rano. Razinam 17 crtica profesionalac. Aj reci nešto, aj reci, aj reci! Ja dođem kod tebe, uzmem jedno od 20, odmah će ti dat super profesionalizam. Oće, aha. Oće, oće, koji prošli put? Pa jesi vidio kak sam fino odvozio. Oooo. Ti me govoriš da ja kočem, ja izinatam, neću koći, to nije moj. Pa slučajno odiš nakrom, ali tako sam. Sam kamion ošao nakrom. Jevo je te češ, jesi pe. Kaj ono je nervo. Koći majmune, koći, koći, a ja namjeru, ja još to dogazim. Jo, bacajem u 11. Ma koći majmune, ne u 11. Kiki, na što gledeš to sprevrno, a on danas prevrno dok je meni live. Tišina! Ja sam bar kočio. Ja kočio, nisam ni pokužavao koći. Ne, nisi zaletio si te one kućice i... Yo, fucking moving, fucking prick, 2961. A proći ću kroz vas, bješta mi Sočiju. Sočiva jedna. Aj sad tripova kill na botu. A uzvam kill, ovo nije. Vozim dostavu za 10.000. Ljudino. Bogatim se odmah. Česte roja, komšinice moje. Česte komše brokne. Rušimo baku prasta u najavi. Prestižemo baku prasti u subovima. Da, naš šestorica zajedno, stari moj. Nakon 10 godina možda bi ga prestigla. Koga? U čemu? Bakicu, prasicicu. Stižem ga ja sam, ne boj se. Ma nemoj, znaš kako bi ga stigao? 16 drama! 16 drama u jednom dan bi napravio. O, baka je prekršio obećanje. Šta, kako? Što je rekao, ja se neće šiša dok me ne prestigne muđu. Prestigo je muđu na Instagramu, lol. Da. Ali nije na lol. Ali nije rekao na čemu je kakav prestigne. Da je rekao na YouTube. Ozmijem, i što toga si ne sjeća. Lol dođe. Pa onda peri oči. Kako sam ga dođo, ej, ja sam dođo. Što da operem? Polaj vamo i ospe, nesreća, nesretna. Ama dže, a ja? A vozi proć kroz vas! Oj jebavam, pas milo mater. Zašto ti njih napao opet? Znači, došao sam, žrtvovao sam se, stilo ti kill skoro. Stilo ti kill skoro. Skill. Ne. Ubi ga. Ubi ga. Ubi ga. Ajde, vozi.
Jospe, ne radiš damage. Vozi! A i sad dođe ovaj retard, retardirani pokupite ovo. Pa neću ovako igrati. Šta odigrati, a ne pogrešiti? A šta hašemo? Idemo na key tank. Idemo čoravo naslijepo. Džedo, ako si umro, pomagaj! Koja je karta? Umrem ga, zbog tebe. Bogara. Nisam ja to samo izavetao. Bogam to. Bogam. Gospini mi pilića. Ide, pun gas. Ide gas. Ide gas! Ide gas! Jebote, niz brnica, upičko. Uzmi life steal damage, evo ti ga life steal damage, jako malen damage. Jebote, kamion mi se jebeno dva puta gasio za redom. Life steal, vidjaj što se ne life stealam uopće, alo! Što ne radim uopće damage. To se zove uopće ne radim damage, viš, uopće ne radim damage i uopće se ne healam. A gledaj majmuna. A vozi jebo ti sliku svoju otetke Fatile. Te baš. Viđa je ovog idiota, pa šta ti ju mataš, nesrećo, nesretna. Joj, majmun mi pokupi sve killove. Pa ja neću ovako igrat više. Ja ti pokupio sve killove. Sve mi je uzo. Šeitan, šeitan, šeitanski. Evo vidiš, što ovaj vidim sad govori, kaj begi neki Isus. Vi nemoš pa tu proći. Kaj se šoveš sam? Hatagi! Ow. Ja mislim, možeš tu proći, a zaletio begi naprijed 25 damage-a. Na kamion. Al begi sve će se to otplatit. Jer utica od 10.000 se vozi. A brat. Čega, km na h? 10.000 evra, sine! Evra! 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 Kako nije ništa. Inače, jedna dostala 6-7 milijadi. Pa to nije ništa. Ma, to je džaba. Jako malin damage. Moramo ljudi, polako jebi ga tuda. Vidim da su upali kamion. Jebo Fatilu svoju. Šta glumi ova, šta glumi? Osagi! S. Pobjediš mo još jedan game. Jospe. Jebote, vidi ovo, jedva ide kamion uzbrdo. Koliko dobro igram ja sa od 1 do 5? Ne. Što? Pa sramota ga. Sramota ga da smo ti prijatelj. Sramota, znam bogaj. Da zbog ovog sad će on kasnije gori da me on boosta. Hehehehe. Neću govorio da sam taj boosta. Kiki vas boosta sve cijelo vrijeme u životu. I vi ste nezahvalne pičke. Baš ti u tri lijepe pizde materije. To! Letim, letim do nebesa pa ću sleti. Kako je? To! Ne znam, jaj. Mija. Minjačko mlijeko. Gdje jes mali, pozdrav mater. A? Gdje jes mali, pozdrav mater. Dobro. Ajde bok. Štaš ti? Dead Sworn skin. Dobro. Jebo vam Isus mali. Dobro. Jebo, dobro. Naki troller. Jebo im Isus bog. Ustrao sam se. Gdje se ustao, nek se iskenio. Antle ostavila je ključe, vidimo me. I kako frajer šteka! Pa ja bi njemu zabranio da jebeno igra! Ti igraš kao neki multiplayer, a? Da! Zašto ne igraš onaj pro nešto? Ak te ja prohnem! Ovo je ovaj jopa isključio. Šta? E, Antonel, znaš kako žene stavljaju puder na live? Na šta? Kurnu glavu u mješalicu. Lol. Kako to smisli? Kralj. Pojega. Pa malter majmune.
zamalteriše se, razumeš? Pa dobro, ali zašto na light? Pa uživo. E, to bogam nisam. Pa uživo, kao u stvarnom životu. Da, pogodit ću te. Heee, gađe me što imamo. Ovo kiki, ovo kiki. A šta inače puder ne stavljaju? Pa ne, inače to sve fur. To će da, sve inače fotoš. Ti prilijepe govno na glavu i dalje će... I uzmu, uzmu, begi malo maltera i dalje tamo. Aga, kaj begi sam te tjeviš? Pa šta pljuješ ti po sobi? Ne znam, ja glumim Janka. Davide! Htio reći na lice. Subscribe-uj se, jebem li ti. Jebem li ti punicu. No, a na lice... A to već ima smisla. Stisti ono, pretplace, dugmić. Ljudi. Gumbić. Gumbić, dugmić, pičiš. Jes dobar ovaj, ja sam igram s ovim svojim, što se scrolla, razumeš, viš. Ja ga onako malo zascrollam, on se vrti bjeg i pol godine. Miš na Edge, nećemo davat reklamu u Logitechu. Logitech G29. Dobro, pa nije upravo rekao. Aj jebo, ovo je bila trubatka, me ona nisam ja puhao nos, nemam bojte se ništa. Ovo je trubatka, izgleda mu se sere kad vidi kako ja igram. Gledaj, možda od mog duvanja. Aj, pilić. Vidi, pokvario sam toliko kamina, nema više 12 brzina. Šta kažeš, kad ja dođem prvo, ja vozim tur, može. Idemo prvo u Mac. Rita mi za dancer, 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 dancer. Pa kaže, Rita mi je za dancer, cancer, cancer, cancer. Da me digne, puno, puno vodke. Da me noća stigne, šta je stao pjevat? Kiki smrdi, da palačinke. Ovo igra imamo malo fajta u dobro. Pa to ne smrdi, Josipe. Imamo Zero, tak da može i ona dizna. Zero, Coca, Cola, Zero, Kati, Nova Europa. Aj, lupi šakom od stol, Kiki, ajde. Evo te, Bog! Nisam čuo. Nije isto. Ja brijem kad bi ja spucao svom šakom, brijem da bi probio dolje keva mi... Ja nisam šakom, ja sam tlanom. Da sam šako, frajeru. Sjebo mi si ruku. O, da. O, ne igram protiv Vayne, joj. To bi žetani moraju postoji što igraju Vayne. Pita da se zamiša. Daj zari, sad mi stara nije odšao. Daj zabri te stene. Uhu, ljudno. A šta je bilo? On se prodero bagara i lupa. Znam što si rekao? Šta pričaš koji kuri? E, a to je meni jedini strah, frajeru, kad ja govorim. Jedini strah, meni će ga ni strah. Tek odem provjeri da li ima neko kod kuće ljudi. Meni su ničeg nije strah. Ajde, ali šta je? A šta je? A šta šamašamo? E, Kiki, kad dođem kod tebe, daću ti jednu veoma dobru ideju i zginčemo od smijeha. Kiki, hoćemo uvatit jednu malu curicu i jebat joj. Fuj to hoda. Ali to je najlakše, frajer. Jej ga, mora se nešto jebat. Mogli bi, frajer. Ne možemo uvijek biti suvo kurce. No, bijemo čarape na glavi. Svako u glavu i silujemo. Kraj, kraj, ovdje na YouTube. Ona na kraju se ispustila, trenira karate, okrene i sprebija nas ispustila. Ma koga ću, a trebamo ide dić ljudino. Treba mene dići. Bo nema veze, možda ima ona neke te tehnike za lakše put. Ma tehnike mi je ja po kurcu po čelu. Možda kaj, kog je bliži na džic? I digne se onako petorica nje. Ovaj petorica nje, a? Pa Mustafi se naduplo, na dva puta. Na 16. No što bi ja napravio? Ne znam, evo, ne znam. Ja bi se ovo. Ona je proširenja džucu, pa ajdiš. A znaš mo? Gurno bi kito do grla, lalalalala. Nanacuno tajzaj. To je bilo? Jel ti znaš ovdje na jube tube? You have to click. Sad će bit Kiki Games i Goca podržavaju silovanje. Shift. Sutra nastav u novnama. Plus. Reklame, reklame, ja ću bit zahvalan. Plus enter. Ja ću reći, to dječki. To dječki, karajte me, to. Crnci. At the same time.
Nije nego mora stisnit ovo. Budi čovjek sine. Ne sudi ljudima, nisi Bog. I ne traži besplatno sunce. Nisam birao datum, ni mjesto rođenja. Ja ne znam šta mi je gore ima protiv toga, taj je protiv meni. Al sam znao šta hoću. I znao da ti si, šta, prava za mene. Za tebe, da, jesam. Fuj, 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 fuj. A to te direktno pitao. On te ne ušiti s nama vatat, male curice. Neće ja to desim. P, fuj to hoda. Dobro da ću ja sam. Da zari sutra nasla u nogama. Dečko iz Svete Klare silovao djevojčicu od 6 godina. Zašto ti odaješ gdje ja živim? To zašto ti odaješ gdje mi živimo? Ko živi u Svete Klari, frate? Von to pa šta je to? Ne znam, možda sam ja samo tamo ošao. Da. Da živi, da u to dečko. On živi u Gundincima. Ovo gdje je to? Ko je to selendar? Imate čak dva kafića. Na kuću, ne znam, zaboravio sam. Ba mi je siva, veli, siva, crna, žuta. Tri kafića, majmune. Tri, ma Srbi, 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 ne znam, ja bi oma, ja bi oma jedan zatvorio. Pa je znači imati, radi, imati Matrix, imati Pandora, imati... Matrix! Da. Ti kao neko igrić, kao ne, tamo, neki... Tamo, Matrix! To, znači ja sam bio tamo i ja sam morao izbjegat metke, ter... Dečko izbjegava metke, jer... Kaj, ako izbjegneš sve metke, dobiješ džaba kao. Sad sam istreniran, tako da ako me neko hoće pucat, puca ljudi, no izbjegat ću se. Kaj, dečko, poješ ti metke? Ajmo probati osput. Ajde. Vaj, ako sam ješ. Ako smo sve kamenjem gađa, veđa ću... Gađu te sperna, to neš moći izbjeć. To ću uloviti. To ću te gutati. Kaj je legenda, to ću uloviti. Kaj to va tako? Ispre. Meg sam... Pa dobro, ne baš tako. Ne mogu tako spenjati. Balajam, dobijam mez. Ante, da se nadstojim spred moje kuće u 7. Mišto, ako mi ovo vinamo, ja ulazim u gold, više ne igram ranked u životu sezone. Do iduće sezone. Vidjaj šetana! A šta hašmo! Jedno što mi je problem što će mi govorit Anto da bem pusto. Ne veze, sve će Anto ne! Ja sam vas obojicu pustao. Da me pusto. Pa nek šta sam radio. A ja ušao u Silver 4 Elite sam. 4 Elite, seri? Da. Sam masalno igrao sa mnom, lol. Pa kad sam ušao u Silver Elite nisam igrao s nikim. Ja dominiram na mojim gameom. Želio bih se zahvaliti mami, tati, bratu, sestru nemam, tako da se nju neću zahvaljiv. A hvala... Ali ju možeš imat, ne mogu me. Glupanje. ne mogu me. Koliko je sreće, opet bi bio brat. Ja se džaba slišam. Ja sam baš... To šta, četvrti, treći buraz. Kako četvrti, ljudi? Pa rekao sam treći debilu. Ispravio sam se, oprostite. Prvo je rekao treći pa četvrti. Ajde. Pa srapet, rekao treći. A ne, ispravio se, a dvostruka negacija, poništava. A brale! Prvo kažeš, drugo lažeš. Lola, a prvo je rekao tri. Petnik. Ej! Jel ti znaš Danton streama? Sa mnom možeš biti nacionalista, gracionalista, regionalista, župani... Županizam, sve. Županista, kako je rekao? Županizam! A na, taj, ja sam bio gotov, ljudima. Da, ja sam umro isto. Nemoš moje fore najbolje. Aj mi uvaj dom je u stream. Dodaj ga u stream. Ne mogu ja igram. Fajtam se 6-1. Meć ne da, ja vozim. A, zagi. Nama je bitnije od tvog, ti svoj moš pauzirat, majmune malo. A ne mogu pauzirat, igram online. Pa možeš pauzirat, tako kako? Ti nama rekao. Evo muvaću ga, ja, pa ovo nije ušao nigdje. Pa nije... Mogu jedno pauzirat tako da stane na pomoćnu traku.
To je glup malo, no. Kak da ga muva u grupu ako nije ni u jednoj? Iz čeg da ga muva? Iz prašine da ga stvori, frajer jebote. Koji sam doktor, ej. Pos, ča, pos. Za čovjek ima pozdrava, sine. A za vas ostale smrtnike nema. Čaj bog, ti si, ti si. A da, ja sam. Da. Ča ipak nivo. Šta si ti ča upisao? Ča ti je pomoćni smetlar, on ti ide s onim Markom u... u ovu školu. Onim debelim Markom. E, taj. Beblo Bojsovac. A on i Marko, prijatelja, dva, kod god krenu, uvijek zajedno su tu. Kralj... U školu idu, točno zaboravim. Slažem rime ko... A šta nije za ovoga... Eba, staj. ...o lakirera. Jesi ti čaj ideš za to lakirera? Ti ćeš mi popravljati auto. Ti neš imat auto, retarde, voliš se, se u jebenom gradskom prijevozu dok ne trpneš. Debilo, ideš sad sa mnom u Meka autom. Ajde, ubi se, ali ne ide s tijelim autom. Kup ću ti ja Lamba, sam da završim faks, odmah tebi kupujem Lamba. Ja Maš. Ti kupujem Fiću u kafiću. Ma ne, ja neću ovo za... Ja znam da ti radije Juga vozije nego... Nego Lamba. Ja završim faks, sve ću vas počastiti, jedni, lol. Daj, nemoj mi Lamba kovate, toliko nizak auto, ne bi se mogao... Pa bože, toga je seks! Baš je seksi auto. Pa je, ali... Jebem li ti, da ti jebem. Nizak, nizak, neka grebe, stavit ću mena hidrauliku, mada ga podignem. Njuto nisak. Na što će onda ličit, pitan. Postavim mu hidrauliku. Meni je sam zao ovih ljudi što mene gledaju tu na streamu i misle se koji su ovi idioti. Doslovno, meni isto. Ma njih nije žao. Njih sad treba srpam ocijeć. Pa ja sam jedan od tih ljudi. Dobro, još četvorica. Meni si šta da igra tamto. Kaš ti završiti? Dobro, nije to niko nije. Nije bitno kad ću ja završiti, bitno je kad će se Borna vrati. Bitno je kad ću ja prdnem. Ne, seri, kad ću se vam vrati? Pa kad ja prdnem. Hazagi! E, to ću reći kad ja prdnem. Mogu ja doći, pa i onak idemo autom, jel tako? Pa mislim da imamo vozačku i šlebe. Nemoj reći ono. Zihar bi išao biciklom kad imam vozač, kuna jači. Ne seri. Ja sam glup ko jebeni kurac. Imao bi šta slađe nego tuđe. Mokra do kože, skida sve sa sebe. Čuješ, SP, ako pobjedim ovu promu sam za gol 3. Ako pobjedim ovu ušao sam u gol. Pa sagi! Znači Antun je bolji. BOOM! Dalje je Anton bolji. A ako vi ne ide u promo, znači ne ide još u... Če ćeš? Ako ne bude igrao sa mnom, neće vinat, tako da. Ja mu podižem moral, zato on i uspjeva ovo s jasom. Aha. Believe me. Slažem se ja. Uj debila. Ima tu istine, ima. Pa ima, frajeru, jel to radiš kad igraš sam? Ne, znam. Zato sam ne igram ja sam, nego sam malo sad uzeo i try hard, da ti uđeš. Pa sve jedno, kogod da igraš, sam ne ide ti. Ajme, sad ja sam, ja sam sa gold, znači... De, vrijeđaj me još malo. Solo duo, gold sam u TFT-u. Idemo jači motor. U flexu mislim da sam silver 4-3, tako da sad i u njemu golda. Ovom silver 3-4, bok te ko gold. U minusu sam 8 milijana, kraj. Kupiš tako mosto. Neću. Na šta je zanimljivo, Antone? Popravio kamion, uzeo jači motor. Ja ti u jednom danu sam ispio iz silver jedinice i ušao u silver... I sada... Kako ide? Jednog Yasua sam namlatio. Kako se lijepo čuje V8? Mlatio njega, i on se meni poslije gejma... Tišina! Čeo smijat što sam ja, kak se zove, što sam Silver 2. Oooo, kako se čuje! Ne možeš to pričat, frajer. Oooo, kakav seks od motora. Joj, Scania. Joj, Scania. Rodite, papa. Pa moja Scania, bak. Nego čija će bit Scania. Moja Scania, da.
Vozim begi grašak u Amsterdam. To je garant neko podmijetio neku drogu, grašak. 100% ljudno. Mezi Benz. Pa šta bi oni mitjali tamo drogu kad je tamo legalna droga? Gdje? To nema ve... Pa dobro, ali u Engleskoj nije. Pa... Pa niđe veze mrtve. Pa ja vozim iz Engleske, majmune. Pa niđe veze mrtve. Kako to mrtve veze? E moj Josipe, pojma ti o životu nemaš. Pojma ti o drogi nemaš. A da i! Ma nemoj. Moja sestra biti narko. Kako se lijepo čuje motor. Znaš kako lijepo krcka, uf uf. Kaj moja sestra živi narkomana, jebi ga. Džaba to kad nisi nikad vidio drogu, kad on to sve pa dok dođe do kuće. Pa pa pa. Pa ja nju gledao kako jede. Igrao sam isto. Sam što sam mislio da je šećer. Kaj sekster. Ala šećera. De i meni malo. Pa ovo mi je ovaj sa Skarnerom. Ja počem tamo pjevat ala šećer, a pa Fenixa. Sad dižem se iz pepela. Aha, kralj. Moj batica, moj bata. Kako se lijepo čuje, znaš ako se... Ajoj. Kako je? Šetan. Antonom se sviđa moj skor. Ne nabijem ništa, ja sam malo mrtav mjenjačem. Ja, s tebi sviđa moj skor. Aj, se vama sviđa moj minus 8437. Znao sam. Šta je rekao? Evo se vama sviđa moj minus 8000. 347. A u minuse, ja? Da. A kao šef. Živim kao Pablo, šta da vam kažem. Živim kao Pablo, otkad nisi tu. Lambo je Diablo, šutam kikicu. Zatamljeno, šta? Zatamljeni krempu, krije istinu. Oj, šeitan, na pogled koliko ih je na midu. Ko sam i šta radim? Plavi ne znaju. Aš da hašmo! Hiljadi posao sam sto! Vi kontite koliko ovaj Anto narkoman? Narko ga sa cvijekom. Kako je dobar... Speed brrrr. Dečki, znate da vam ja mogu izračunati koliko vam brzo ulazi speed u nosnice. Znam, čuo sam. Pričao si to Pepi u bilo. A, nemoj me rezvan. Potrubi mali, potrubi. I bolje ti, da nisi potrubio prošao bi kroz tebe. Pa lako u Eurotraku proći kroz neku. Ne, to možeš samo kad ti na parkingu u nekoj firmi. A na autoputu i na cesti ne možeš. Onda se zabijaš u nju. Pa ne možeš i dalje, onda ne možeš proći kroz nju. Pa ja mogu, ja prođem kroz njih, Megi sjeve mi svoj i njegov kamion. Ko u Minecraftu kad... Zum. Pa ne, ona hoće plugin. Hoš ti plugin? Tišina! Slušam V8 kako prede. Kako? Prede. Tišina. Tišina. Šitina. A, meraka ljudna. Mogli bi zvat Mančija da idemo van, a da. Ja moram u Mac, inače neće biti dobro kao izađe. I to do 7.55 ljudina. Ište koliko imaš sreće, ise bože, ne mogu previše sreće imaš. Kerijam te jednostavno. E da ti nisam tenko turec crko bi ko konj. Hvala ti. Hvala. Baka, prase, na aparatima, šta ti jedeš to? Mafine. Buh, to je. Hvalom. Buh, to je. Mafine, mafine. Mamu da mi napravi bufle šoko. A ne bi mogli bi i za nas. Pa rekao sam ti da ne jedem više iz Meka, što nije? Duješ, Jospe, hoćeš ti stić doći kod Kikija. Pomože. Pa ne moraš. Ko te tjera? Ah, krc. Ja idem samo zato što Kiki rekao da časti. Tako je. A slago na maksa. Čekaj, ali ja snimam ili... Evo, još su mi rata kredita sad naplatili, sad sam u minusu 15.000. Ne, Anton će biti osvjetljenje, ja ću snimat. Šta?
Pošto ne radimo pornič, kako si ti jebeš nekom? Može. Može, dovete mi Valentina. Ja snimam, mene ne zanima. Može, ja sam glavna uloga, Valentinu, ja karam. Koju? Čekaj. Ma koju hoćeš? Čekaj da stavljaj. Koju hoćeš, kaj? Ama nema nijedno. Što? Šta fali? Čekaj, od oba dvije možda bi sifilis. Ja imam sifilis! Ja imam sidu! Nemam kurtona! Jebem torcidu! Isu šta fair pjeva, ti nisi normalan. Nije to sa samom blaga drogama. Blaga kanceru. Blaga, dođi kod mene na stream! Kiki grajevo traka. Znate što je zanimljivo? Ne znam. Tamo kad je Blaga došao je... Kiki počeo pijat ovu pjesmu. Da. Evo viš, sad sam reklamirao kad su ovi njegovi drugari bili tamo. Iškao je onda se ja nisam reklamirao. Pa i Blagec je i moj drugar pička. Pa nije, zašto ti onda nije došao na stream? Jer me ne voli. Ja da, ti sam s Blagecom kući. Pa voli ima tebe. Ja nisam. I ja ne. Šta je ovo ponovo šest ljudi? Veliki pozdrav za svih 69 operatera. A dobro, ne mi farmu. Treba mi. Treba ti... Joj, daj kajem šta. Čega? Jebat mame! To nisam ti. Aj, šeitan! Bio sam Kikija na početku, okay. Aha. Kiki, nemoj zamater, vječeš za eto, mame. Ko ne, ja poslao ti je 20 maraka za radio. A to mam ne smisla, što je rekao. Tišina. Pošto moj ovaj rekao, nemaš pojma s kim imaš posla. I on je rekao, ko nema posla. Kako da? Kak se zove? A najjače kad kaže, trebao sam ga šraf cigerom izbiti, ne, trebao sam mu šraf cigerom, ne, šraf cigerom sam trebao vjeru izbiti iz njega. Kad je to rekao, majka? Da. Ono kad izlaš iz autobusa. Kako je autobusa? Sa nije da ga je nabio... Čekaj, nije rekao šraf cigerom, 100%. Treba da sam ga izbacio autobusa, premlatio bi ga ko? Nije, čekaj. Zašto Blagec još i došao na moj stream? Blagec. Bio je na tvojom streamu. Vi me mutajte ako hoćete, ja idem pokušati. Ma kad je on bio na mom streamu? Pa rekao da je bio. Pa kak se on zove, Duljinova struja? Mama, ja sam njega... Izbio ću vjeru šta sigaram iz njega. Izbio Boga je iz njega, vjeru izbio. Pa sa giji, kuć sam player, ej! O što hoš mu? Baj smaraka, ljudino! Neko ostane ovako da ja imam nula smrti do kraja gejma, to mi se džas. Ti kampaj. Budi afk. Lajkajte svi live stream, žej Prkmenistan. Narkomakistan. Ovaj autistični YouTube još nije počeo skidat, ovaj kao idemo na buđi, doti 50 lajkova, brz. Znaš zašto? Zašto? Jer vjerojatno niko nije lajkao sviša. Begi kikali me. Begi kao neki sifilis. Što si radio puha? Ne znam, ne piše zašto sam kikali. Piše da si imao prevelik ping. Zato? Da si imao prevelik ping. Jebote, tu ne smiješ ima loš inter. Jega, šta si ti očekio? Ni to lol. Kič mu palomim, nemoj mi tu YouTube paliti. Moku samo ja hasagi bacim na brza. Gdje si Blaga, šta moji, šta ima kod tebe, ima Alteko, dire Alteko. Ja mislim da je Blagez do sad tražio tvoj kanal. Ja isto. Miš rekao Bog te mazo, nisam ga uspio naći. Miš nije rekao, nisam ga uspio naći, rekao Bog te mazo, veliki pozdrav za sve, za tebe. Šta pričaš? Sifilis. Ja imam sifilis, ja imam sidu, nemam kurtona, jebem torcidu. Jel torcida grupa invalida? Ne smije. Torcida, grupa invalida. Alo. Jel torcida grupa invalida? Tako je. Anto se mjeta, ne voli. Sad će početi udarat tamburaza. Sad što osjeti da ovdje će smrt. A ne, tam moj polomio sam ga. Jedna jospa se bolilo. A, bio sam na rubu solca i skoro ode, bat.
Ode baba. Da ih jebi Antune i završi game. Završit ću. Vidi ga, vidi ga, vidi ga. Kako se mi je došao? Kako se lijepo čuje V8-ica. Kakav je ovaj error? Kako si ti loš? Aj odjebo od mene. Koji skor imaš? Tu te boostam i sad meni pričaš. Što pričaš? Aaaa, boosta te! Boost, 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 niko nije kriv. Ava, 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 život je krava. Ja si idem u Ruđer, baki, nemoj da se sprdaš sa mnom, razumeš? Ja idem u TŠZ. Kinut ću! Na zdravlje. Zvrš game, zvrš game, srši ga, srši ga. Jebote, sad neće da kihnu. Če kihneš, ne. Jespe, čestitam ti na tom golbiću. O čem ti pričaš, pa nije još gotovo. Jehe, majmune, runda virda. Nije gotovo dok ja ne kažem B. Pa neko je sad. Zato što kontaš, kontaš B smjena, ljudi. Ja mislim da je ovaj. Ha. Još uvijek nisam kihnuo. Ja još uvijek nisam prdnuo, tako da se tebi još brat neće brati. Šta? Jedan zoga, majke ti. Anton Livo. Jebote, bog. Už kihnut više. Fraru, odbija moje komande, ne želi kihnut. Anton upukao net. Viš. Pa ugasio mu se i stream. Sad će početi bogarat, sveš kad se vrati. Možda mu je brat ugasio kompjuter. Sveš kad se vrati, kad počne bogarat. Smejem se, a plaće mi se. Aaaa, evo te vrag. Davam te jebo. Jel' i po puta. A daj prekini više! O šta? Ko govori tebi? Neću ja moći ni sutra u školu. Nije isto. Nit želim, nit moram, nit oču, nit odo. Nit ideš. Eto, jesam. Dobre, odjebite ku... Gasim sve. Puh! Izbacio sam šeitana iz sebe. Ljudno, ja sam nalađen kod tri kuc. Viš, kagađam, kagađam, master 4. Cap. Si. Šio. Gađam. Znam da je crno sve. Sad ćemo mi to popraviti.